možda se ne ponosi na transfer John Stonesa, mi smo ga odveli prvo iz Barnsleya u Everton, pa iz Evertona u Manchester City, tada je to bio najveći transfer u istoriji fudbala za odbranbenog igrača, to je bio nekih 47,5 miliona funti. U Americi sad imate Isusa Hrista, Taylor Swift i Messija. Mi smo sad igrali utakmicu, mi smo došli u četvrtfinale, igrali sa Inter Miami u Majamiju i ja nisam video ni jedan jedini dres koji nije bio Messi. Znači bilo je 20.000 ljudi, bilo je jedno 17.000 dresova i svi su bili Messi. Ja sam prvi zaposleni generalni menadžer, direktor kluba, ja vodim sve, ja pravim sve, ja dovodim bilo koga. Ja sam doveo sve ljude oko sebe koji znaju više od mene o fudbalu. I svi oni žele moju poziciju, što meni uopšte ne smeta. Mi smo 2005. napravili sportsku agenciju sa minus 5% znanja o fudbalu. Osim ono da znamo šta je offside i šta je corner out. Tako da sam imao jedan razgovor s igračima, rekao sam im da koga god budem video da se slikao sa Mesijem za vreme kamera, može sutra da zove agenta i da ode iz kluba pošto više neće igrati. Ja kad počne 90 minuta utakmice, to više ne postoji prijatelj, samo postoji neprijatelj. I taj neprijatelj treba se pobedi. Ako tražite jednostavan i pristupačan način da vršite međunarodna plaćanja, Payoneer ima rešenje za vas. Payoneer je vodeća globalna platforma za međunarodna plaćanja koja sarađuje sa freelancerima, startupima, malim i srednjim preduzećima, online tržištima i kompanijama u cilju rešavanja njihovih najvećih problema vezanih za proces plaćanja. Potreban ti je poslovni račun u inostranstvu, u samo nekoliko klikova Payoneer ti daje rešenje za to. Bez obzira da li se nalaze u Americi, Evropi ili Aziji, klijenti ti veoma brzo mogu platiti lokalnim bankovnim transferom i to u valuti koja njima najviše odgovara. Zaboravi na beskrajnu papirologiju i uz brzu online registraciju otvori račun u regionu gde su i tvoji klijenti. Radi globalno, plaćaj lokalno. Uz Payoneer kreni odmah, registruj se na linku koji se nalazi u opisu ovog podcasta. Naučite kako da programirate, kreirate sajtove, razvijete iOS i Android aplikacije i steknete znanje i veštine sa koje možete startovati uspešnu IT karijeru. Trenutno je u toku velika akcija 20% popusta na sve obuke na Quantox Akademiji uz promo kod Biznis Priče. Nastava se odvija online uz konstantnu podršku stručnih predavača i trajni pristup materijalima u bilo koje vreme. Popunite prijavu koja se nalazi ispod podcasta i u napomenu unesite kod Biznis Priče. Sve obuke počinju u oktobru. Neko skaliranje, dalje neki ono level. Ako ćemo da krenemo. Prije za to. Apsolutno da. Učite iz grešaka. Biznis Priče. Dobrodošli u najgledaniji biznis podcast u regionu. Ja sam Vladimir Stanković. Danas u gostima imamo jednu zanimljivu sportsku premijeru. U pitanju je Zoran Krneta, generalni menadžer fudbalskog kluba Charlotte. Zoki, dobrodošao u Biznis Priče. Bolje vas našao, hvala Vlado što ste me pozvali, zadovoljstvo mi je. Ako pogledamo sada i tvoje rane dane, od uvek je bila negde košarka, fudbal se nigde nije nazirao i danas evo ja u najavi kažem fudbal. Je li bilo tako u mladosti, košarka je bila broj 1? Tako je, košarka je bila broj 1, košarku sam igrao i voleo moguće i više nego fudbal, iako ovde u ovoj zemlji naravno svako dete koje se rodi voli i fudbal i košarku i na isti način, mi smo zemlja košarke i fudbala. Ali eto, košarka je bio profesionalni sport dok sam se bavio, da sam trenirao, da sam potrošio neki određeni broj godina mog života. A fudbal je bilo zadovoljstvo, gledao sam, ali nisam bio u tim sferama ni u tim vodama ni malo. Gde si igrao ovde košarku? Igrao sam u Radničkom, LMK, Radnički FOB, menjao je imena prema sponzorima koji su dolazili, to su romantičari sa Crvenog krsta. Ja mislim da postoje i dan danas u nekom obliku i tako bio jedan od onih starih klubova iz bivše Jugoslavije koji je bio onako voljen i koji nije imao velike navijače, imao mali broj navijača, ali je uvek imao određene uspehe i bio je onako cenjen klub, imao je jako puno talenata i tako. Koje su bile tada interesovanje, si razmišljao čime ćeš se baviti u životu, biznis te veoma rano zanimao? Pa ne, kad sam bio dečak u Beogradu, odrastao, igrao košarku, jako malo razmišljaš u budućnosti, naravno gledaš filmove, razmišljaš o svetu, razmišljaš o Americi, o Evropi, o tome doćeš da vidiš, da proputuješ, da ti se nešto desi, da ima puno snova, naravno, ja sam puno čitao, tako kroz te knjige dolazi do nekih avantura, kroz knjige, kroz snove, kroz razmišljanja, ali dobro, nisam očekivao da ću baš da prođem ovoliko sveta i da se nađem na kraju ovde gde sam. Ja koji znam tvoju priču generalno, ti si neko koji ostvario i taj engleski san i kasnije američki san, pa ćemo probati to kroz podcast generalno i da objasnimo. Ti si veoma rano otišao u Englesku. Pa da, to su ti bile neke
godine rata, godine nekih turbulentne godine bivše Jugoslavije i ove nove Srbije, tako da ja sam otišao na 7 dana da provedem Božić u Londonu i nikad se nisam vratio, tako da je dan danas moj brat se šali sa mnom i kaže hvala Bogu da nisi otišao na mesec dana, nikad te ne bi video, ovako se barem ponekad vraćaš i viđam te. Jednostavno to otišao sam i ostao u Londonu i krenuo neki svoj život od ničega, od nule, od neke borbe koje, ja mislim da je to normalan način, to je jedini način da čovek bude zadovoljan i da na neki način moraš da ga prihvatiš, taj neki način da si se bačen u more i ti moraš da naučiš da plivaš i moraš da se snađeš i opcije B nema, ili opcija B nije neka privlačna opcija bar. Šta je bio prvi posao u Londonu? Pa prvi posao u Londonu, kad sam došao tada i kad sam ostao, je bio raznošenje novina. To je, mislim da jako puno ljudi prođe kroz taj posao. Ja bih svakom preporučio jedno par meseci raznošenje novina. Ja sam dobio posao da raznosim novine u istočnom Londonu. To je bio neki Tower Hamlets, opština, i oni su imali svoje lokalne novine koje su raznosili. Bio je moj šef, i dan danas ga sećam, bio je jedan interesantni Škot koji se zvao George, i koji je bio jedna velika cicija i davao jako male plate, zarazio sam 2 funte na sat ili tako nešto, i to je bilo tako jedno 3-4 dana, pa mi je posle toga ponudio da budem supervisor tog njegovog biznisa, da razvozim neki mali kombi i da pomažem ostalima koji idu, iskaču iz kombija, raznose novine po ulici, pa se vraćaju kombi, pa ideš na sledeću ulicu i tako. Jesi imao tada probleme sa vožnjom u Londonu? Pa tek sam naučio da vozim u Beogradu, tako da sam došao bukvalno kao vozač koji je vozio, možda sam imao 6 sati vožnje ukupno u Beogradu ili 7, i onda sam došao u London i onda me on pitao da li mogu da vozim, da li znam da vozim, sam rekao naravno da znam, da li mogu da vozim, naravno da mogu, ali to su te godine kada da me pitao da vozim avion, ja bih vjerojatno rekao da naravno, kako da ne, samo da uđeš u nešto novo, bolje i tako. Tako dao mi je odmah taj mali kombi, rekao evo ti ključevi i vrati se kući sa njim i sutra da budeš u 7 ujutru, pola 7 ujutru ovde i počinjemo i sutra si kao supervisor. I tako sam počeo, da bila borba malo da se vratim nazad kući, pošto nisam znao London, nisam imao pojma, tako da mi je trajao taj prevoz nazad, je trajao jedno 6 sati u odnosu na 30 minuta undergroundom koji bi mi trebalo. Ovo što si sada spomenuo, taj ulazak i u nove oblasti bez nekog preteranog razmišljanja, to je nešto što krasi cijelu tu priču, da si ulazio i u oblasti tako hrabro, bez nekog previše kalkulisanja, gde treba ti nekoliko meseci da razmisliš da li ćeš ti ući, na kraju ne uđeš, ti si ulazio, pa ćemo usput naučiti to i savladati. Pa ne znam, to je verovatno malo i do mladosti i do neiskustva, ali isto tako do neke hrabrosti, ili jednostavno ja sam pobornik i dan danas kada pričam sa mladim ljudima ili kad pričam sa ljudima iz ovog mog sad, iz moje biznise, iz moje firme, i kad mi dolaze sa nekim idejama, ja volim da to čujem i volim da ih podržim. Jel mislim da je potrebno imati dozu i hrabrosti, samopouzdanja i želje i verovanja u ono što možeš i gde možeš da završiš. Mislim, to je jednostavno preduslov po meni. Tako da jeste, ja sam skakao iz industrije u industriju, obišao sam nekoliko, prošao sam nekoliko industrija i recimo ta travel industrija je bila u jednom periodu mog života, i finansijska industrija i sport industrija, tako da mislim da je to interesantno, da moguće da me to održava malo vitalnijim, barem u načinu razmišljanja. Doći ćemo i do tih oblasti, ali ajmo da krenemo od raznošenja novina. Šta je bilo sledeće? Gde si dalje radio? U Londonu? Pa posle toga sam upisao fakultet i rešio sam da završim fakultet, jer sam ja bio jako jako nesposoban za bilo kakve ručne radove, što bi rekli. Tako da nisam bio onako majstor od zanata, nisam bio onaj čovjek koji može da popravlja, da sređuje, da radi, i da jesam, bio bi vjerojatno jako loš, tako da bi upropastio ljude koji bi mi dali takav posao. Tako da sam rešio da idem da studiram, nije mi to teško padalo, uvek sam bio pobornik i knjige i volio sam da učim, i to mi nije bio problem. Sam otišao na fakultet, izabrao sam taj computer science i management smer na Londonskom univerzitetu i to sam završio. To je zanimljiva stvar u vezi prijemnog, gde nisi ni mislio da ćeš upasti kada te je pozvao profesor. Da, to bila je matematika, ja sam mislio da ću tu sigurno da padnem, pošto nisam ja neki bio matematičar, iako u Srbiji uvek je matematika bila jaka i naši matematičari su
su jako poznati po svetu i cenjeni i priznati, ali dobro, ja nisam bio tih, tako da sam mislio da, da kad sam shvatio da, da je da, on, dosta matematike ima i da je matematika baš jedan od, od ovaj, delova intervjua i, i testa, ja sam ono se malo zabrinuo, ali onda posle toga sam, kad sam dotišao da uzmem rezultate, pozvali su me u kancelariju kod, kod profesora matematike, on me pozvao i onda me onda mi je rekao, naravno, prošao si bez problema, nego samo to, hoću ti kažem, imam puno prijatelja iz bivše Jugoslavije, Srbije, ovaj, i da su, svi su sjajni matematičari, tako da vi odatle nemate nikad problema sa matematikom i sa naukom. Ja sam malo onako gledao, ok, pa dobro, nisam baš bio siguran da će, da će biti ta, ta vrsta razgovora, ali eto, ispostavilo se da sam, da sam dobro radio taj test i onda sam naravno ovaj, dobio šansu da, da studiram u Londonu, što je opet bio jedan doživljaj za mene, dečka iz Beograda, da studiraš u Londonu i da krećeš od nula i da naučiš. Sećam se da sam prve godine, prve dve godine sam nosio mali mikrofon da, da snimam razgovore, da, da snimam predavanja, jer nisam mogao da razumem pola, pošto moj engleski bio jako slab i, i nisam mogao da razumem kad profesorka brzo priča ili profesor. Ovaj, tako da sam posebno kod nekih profesora koji su naprimjer bili Irci ili Škoti, imao sam problem da, da, da ih shvatim šta pričaju, tako da sam morao da preslušavam ovaj, i da prokušam da zapišem koliko sam već tada mogao, pa sam pisao nekim čudnim kombinacijama srpsko-engleskog ovaj, dok nisam naravno učio i posle toga sam dobio i dobre ocene na tim sastavima koje sam radio na tim nekim projektima koje sam baš, baš pisao. Ali dobro, to se sve vremena naučim, osam se i trudio malo, mnogo više prvi godina, malo manje zadnjih godina, već sam tada postao onako ovaj, iskusna studentska kajla, tako da sam bio okej, okay, nisam imao problema. A koje si tada interesovanje imao? Pisao si taj fakultet, šta ćeš raditi posle? Jesi imao tu neku viziju? Ne, nisam, ne, zaista nisam imao pojma. Teo sam završio fakultet i onda sam onako čistog srca krenuo da šaljem ovaj, CV-eve moje, napisao sam CV koji sam ja mislio da je sjajan, posle nekoliko godina sam naišao, posle jedno 5-7 godina sam naišao taj CV koji sam napisao, pa sam mislio da je odvratan, da je jako loš i da je neuko napisan, ali tad ja nisam ni znao dovoljno kako se pravi, piše pravi CV. On sam slao, jedno na 100 adresa sam slao, nisam odustao, onako, bio sam onako i dobio sam jako puno odgovora koji su bili negativni. Čak sam bio srećan da dobijem i odgovore, kao dobijem, neko mi pošalje Dear Zoran i tako, sve onako je kulturno, fino, urađeno. Tako da mi je to bilo interesantno, dobio sam 3-4 poziva za razgovor i svaki razgovor koji sam otišao dobio sam posao. Tako da sam, slučajno sam, pa moj prvi posao je bio taj da sam dobio u travel industriji potpuno u jednoj firmi koja je bila i daleko, daleko veća od one što sam ja sanjao da jeste. Šta si ti mislio, da je to neka mala agencija? Ja sam mislio da je bila neka mala agencija, tako se zvala, Travel, Gulliver's Travel. Ja sam otišao tamo, to je bila zgrada na 8 spratova sa nekih 500 ljudi u toj zgradi sa 2500 zaposlenih u celom svetu, sa 30 kancelarija u celom svetu i oni su bili najveća hotelska brokerska kuća na svetu. Tako da sam, ja sam čak aplicirao za neki posao koji, kad su me intervjuisali, ponudili su mi bolji posao, a mislili su da mogu da radim nešto drugo što je njima tom trutku više trebalo i što je bolja pozicija i bolja titula i na kraju dana vjerojatno bila bolja i plata, ja ne znam nikako, je bila ona osnovna plata. Tako da sam tada dobio prvu platu i tada mislio sam da sam dodirno mesec i dodirno zvezde, tako da ovaj, eto tako, to je sve bio jedan lep razvojni put i tu sam vrlo brzo napredovao i postao neki direktor nekog određenog dela i tako putovao jako puno sam putovao. Sećam se da kad mi se rodila moja prva ćerka Katarina, da sam dva dana posle rođenja morao da putujem dve nedelje na put koji je bio Rusija, Ukrajina, Litvanija, Estonija i Latvija. Tako da to je bio ona kao možda malo teža strana tog mog posla, dosta putovanja, dosta razvijanja biznisa, a isto tako Istočna Evropa je bila novitet i Rusija posebno koja se tek otvorila, Ukrajina, te zemlje bivše Sovjetskog Saveza, one su se otvarale, tako da je management teo da se taj deo razvije, što i mi jesmo, ja i moj tim, ja sam posle toga imao i tim mojih ljudi koji su radili na tom projektu Istočne Evrope razvijanja. A koje si tu veštine ispekao i usavršio? Pa mislim da sam ispekao veštinu razgovora sa ljudima i nalaženja tema i ideš, putuješ po svetu, putuješ po Istočnoj Evropi, poslije Skandinaviji, poslije nekim drugim zemljama koje sam ja ovaj, radio, išao sam i u Južnu Afriku i Ameriku i jednostavno navikneš da pričaš sa raznim ljudima, sa raznim profilima, sa raznim interesovanjima, sa nekim jako starijim, sa nekim jako mladim, sa nekim jako interesantnim, sa nekim jako dosadnim, koji opet moraš da nađeš neku zajedničku temu da bi napravio posao, da bi se dogovorio,
Tako da mi je to bi bilo jedno sjajno iskustvo za mene, za jednog mladog čoveka koji dolazi iz jednog prilično uskog kruga poznanstava. Ja sam se rodio i odrastao u Beogradu, tu nađeš jedan uski krug ljudi. Tako da, kao što mi je vojska bila jedna, ja sam služio sam vojsku u Sarajevu i eto, ta sarajevska veza me je dovela ovde pred vas. Da spomenemo Duška, desetara. Duško Radović, moj desetar, ja nisam smeo ni tada da mu kažem ne, a kamoli sada da mu kažem ne, kad me je zamolio i pitao i objasnio da bi trebao da se pojavim na vašem ovom programu, koji je inače sjajan, ali ja zaista mislim da ta moja neka životna priča je prilično jednostavna i nekako normalna. Ja ne vidim kako bi drugačije moglo da bude. Sad ćemo da nafilujemo. Da. Pa eto, tako da kad me Duci, tako ga ja zovem, tako se mi znamo, Duško, kad me pitao, ja sam rekao, pa šta pričaš, ti imaš 100 puta bolju priču od mene, ti treba da budeš tamo, ne ja, ti, tako da eto, ali na kraju pristao sam i hvala mu, eto, da upoznao sam vas i interesantno je sve ovo što vi radite, mislim da je jako, jako dobro za mlad svet u regionu i mislim da je sjajna priča. Hvala i tebi, hvala i Duciju. Posle Travel agencije, šta je bilo sledeće zaposlenje? Pa Travel, mislim, Galerija Travel je bila sjajna firma koju sam mogao da ostane do kraja života. Jednostavno, ja sam imao neke vizije, tad se počelo da se otvaraju online firme, znači krenuo je taj .com boom, a pojavio se EasyJet, pojavio se te neke sve neke firme koje su se bazirale na online bukiranju i ja sam mislio da smo mi trebali, pošto imamo sve te hotele, 30.000, 30-40.000 hotela pod našim nekim vrstom menadžmenta, da imamo određenu broj soba u svakom tom hotelu, da možemo da ih prodajemo na veliko, ja sam mislio da smo trebali da krenemo u neku vrstu hotels.com ili nečeg sličnog. Ja sam razgovarao sa vlasnikom, zvao se David Baba, jedan jako uspešan čovek, i mi smo imali neki dogovor da ja budem jedan od njegovih glavnih ljudi u toj nekoj novoj new venture, novoj firmi koju su oni krenuli da prave, i kada su se raspodelile uloge, ulogu koju je on meni dao, meni nije odgovarala. A koja je tu uloga bila? Pa bila mi on, ja i on smo pričali da sam tražio da ja vodim to, da on mi je tada rekao sam ja previše mlad da bi vodio novi startup. Ja sam bio potpuno suprotnog mišljenja, ja sam mislio da baš mlad čovek treba, on je doveo čoveka iz industrije jako starijeg od mene, koji je bio mnogo puno iskustva, ali nikad nije imao iskustva sa nekim novim stvarima, nekim novim startupima, nekim novim idejama. I ja sam bio suprotnog mišljenja, ja sam mislio da baš mladi ljudi treba da vode, a da možda takvi ljudi sa iskustvom treba da budu savjetnici ili treba da budu oko njih, i da jednostavno ti to iskustvo koje ja ne podcenjujem, čak šta više, mislim da je jako bitno, ali ta energija mladog čoveka, energija nekoga rada od 24 sata, nikad ne može da bude energija nekog situiranog gospodina koji je već prošao sve i svašta i možda ima milion obaveza drugih, i familiju, i decu, i unuke, i sve ostalo. Tako da mi smo se tu malo sporečkali, i onda sam ja otišao kući i napisao jedno pismo otkaze i sutrada mu dao otkaz, i onda sam krenuo dalje. A jesi imao neku backup opciju? Imao sam, ja sam tada već imao neke ponude za posao, ali moja jedina stvar koja me interesala u tom trenutku, posle recimo 3-4 godine rada u Londonu, je li ta firma Galerija Travel bila u tom cityu, to je bio londonski city, to je taj finansijski centar Evrope, jedan od finansijskih centara sveta zajedno sa Wall Streetom, to je milja sa miljom, to je taj deo koji jednostavno su sve banke, sve insurance kompanije, osiguravajuće društva, sve firme koje se bave bilo kojim vidom financija, hedge fundovi i svi ostali fondovi i tako. Tako da ja sam tu hteo da pređem, mene je to interesovalo, mene je to fasciniralo, taj svet tradinga i svet tog finansijskog biznisa, i ja sam imao, dobio sam jednu ponudu od jedne firme koja se bavila finansijskim tradingom i bettingom, zvala se Finspreads, i otišao sam tamo da budem direktor njihovog developmenta. Oni su hteli razvoj, da se razviju po celom svetu, Evropi, to je bila nova industrija relativno i zahtevala je, bila je jako regulisana dobro u Engleskoj, ali jako slabo po ostatku sveta, i to je posle toga preraslo u toj takozvani CFDs, Contract for Differences, i neke druge instrumente koji su danas jako, jako popularni i praktično, ja mislim da je verovatno 70% svog tradinga sveta se bazira na tim instrumentima, ne na onom prethodnom starom načinu tradovanja, kada zoveš brokera pa kupiš i čuvaš svoje obveznice ili već potvrdu za shares koji si kupio, to je sad već prošlost. A koliko se razlikuje taj posao od onog prethodnog?
Pa prilično, mislim, ja sam proveo, to je bio dogovor naš, da ja provedem jedno dva meseca učeći posao, shvatajući šta je trading, tako da sam proveo na trading floru dosta vremena, pokušavajući da jednostavno shvatim kako funkcioniše trading, kako traderi rade, na koji način razmišljaju. Ali moja uloga u firmi nije bila da ja budem trader, nego da budem deo, da budem jedan vizionar firme, da budem neko ko pravi strategiju firme za razvoj. Tako da, ali mi je bilo potrebno znanje šta mi u stvari radimo, na koji način. Ja sam imao neke osnovne shvatanja, ali nisam dovoljno duboko znao prirodu o profesiji, prirodu firme. I onda sam provedao dva meseca prva radeći na svim aspektima firme, svim departmentima, da bih onda preuzeo moj i krenuo dalje. Vrlo brzo posle toga, mi smo posle nekih godina i po danas godina prodati u jednoj još većoj firmi AFX Marketu, i vrlo brzo posle toga mi smo nas nekoliko je rešilo da napravi našu firmu i da izađemo iz korporativnog dela i da budemo onako mladi entrepreneurs. Znači ja to bio najbolji način da se zaradi novac, generalno veliki novac. Da, mislim, nas je bilo četvoro i ja sam bio jedan od njih četvorice. Ja sam bio taj koji je bio taj takozvani young gun ili young bull koji hoće da gura ove, bilo su par njih, dvojica su bila malo starija, jedan je bio taj chief executive moj prethodne firme, zvao se Kevin Taylor i on je bio uvek malo pažljiviji, malo onako razumniji, ja sam bio taj koji je uvek teo da poleti, ali zato kažem, uvek je potrebna takva vrsta neke mix. Energije i miksa, zato što jednostavno kad si mlad ti jednostavno nije ti problem da radiš 7 dana, 24 sata na dan, 7 dana nedeljno, 30 dana u mesecu, 365 dana u godini, to je meni nikad nije predstavljao problem. Naravno, uvek na neki način su malo patila moja porodica zbog toga, ali to je deo uspeha. To, iako pitamo Duška sada, iako pitamo bilo koga ko je imao svoju firmu, to je jednostavno deo koji jednostavno moraš da prihvatiš i moraš da pripremiš svoju porodicu i svoje bližnje i svoje prijatelje da je uslov uspeha je da budeš posvećen 110% onome što radiš. Kad si spoznao da ima toliko novca u financijskoj industriji generalno? Pa dobro, znao sam da ima jako puno novca, nisam bio svestan koliki se novac vrti ne samo u toj industriji, nego jednostavno u platama i posebno u bonusima. Taj bonus varijanta je bila meni ona zamisliva. Ja se da dolazim iz Beograda, moja neka prva plata je bila jako mala odnosno na to, posle toga sam jedan put dolazim na jednu mnogo, mnogo veću platu, na veće bonuse, na kreditnu karticu firme, na praktično troškove koje me niko ne pita da li sam vodio na ručak ovoga ili onoga ili kako i koliko, šta sam potrošio i koliko se potrošilo. To je sve tako išlo do neke 2009-2008 kad je sa dolaskom finansijske krize, da to je jednostavno promenjeno i od tada se počinje da se koristi Starbucks ili vodiš poslovne partnere na kafu u 11-12, a ne na ručkove koji traju po 3-4 sata. Kako ste to preživjeli? Pa odlično, to mi je pomoglo da bude malo više fit, tako da sam malo manje jeo, malo sam više pio kafe, bio sam budniji malo duže. A taj prelazak sad iz korporacije gde imaš i te kartice, taj stil života, ideš sad u preduzetništvo gde moraš nešto da gradiš od nule, sad kakva je tu situacija, kako ti je to palo? Pa jednostavno postaneš mnogo obazriviji i pažljiviji sa tim novcem kojim raspoložeš, imaš budžete, mnogo više imaš dodira sa celokupnim biznisom, jer ti kad vodiš firmu, kad si jedan od suvlasnika, ti želiš da znaš svaki deo biznisa, znači šta se dešava u bilo kom delu, da li je to marketing, da li su to operacije, da li je to financije, da li su to, ti si na bordu, pa onda praviš neke odluke koje odlučuju o tome kako će o biznis da ide i kojim tokom. I tako da to potpuno jedna nova dinamika, potpuno jedan novi ulazak, ja opet onda učiš P&L, učiš kako funkcionišuje stvarno pravi biznis, kako funkcioniše profit i loss, kako funkcioniše računovodstvo i accounting in general. Čim se bavila generalno ta firma? Isto, ta firma je bila provider tih finansijskog bettinga i CFDs, contract for differences. Tako da smo imali klijente, u jednom trenutku je to naraslo do 5000 klijenata.
Ja sam u to neko vreme, posle izvesnog broja godina, izašao iz te firme, opet je došlo do nekog razilaženja u ideji kojem pravcu treba ići, neke stvari mi se nisu svidele. I posle par godina, pošto sam ja izašao i napustio, i moj, taj jedan od mojih partnera, oni su bankrotirali na kraju, tako da u pravom trenutku si izašao. Pa da, ja sam možda neki godinu dana firma je bankrotirala, već je krenulo da bude dosta problema i osetio sam da to više nije to, i jedan od suvlasnika je postao, mislim, po meni jako gramziv, i počeo je da sanja o stotinama miliona koje ćemo da prodamo firmu ili već kako, i da bi to onda počeo da pravi neke prikaze profita i lose, prikaze obima poslovanja koji nisu bili realni. Kada sam to shvatio, mislim, to je onda već prelazilo granicu nekog razuma, u smislu zašto sam u Londonu i zašto vodim biznis u Londonu, ne zato da bih bio najbolja varalica, nego da bi bio najbolji preduzetnika. A koliko si takvih primjera vidio generalno u financijskom sektoru, u biznisu, ta gramzivost, Gordon Greco? Jako puno, pa na svakom ćošku postoji samo ta granica na koju ne smeš da pređeš. Ta granica je jako savitljiva i elastična, istina. Tako da ta granica može da se pomera, ali u jednom trenutku kada pređeš tu granicu, kada si pao, znači ti si možda budeš ispod rengena ili iznad rengena, kada si prešao tu neki fokus da dođeš u sukob sa finansijskim authorities, ili kada počinješ da povređuješ svoje klijente, tog trenutka si prešao granicu i tog trenutka ti nema povratka, kada će da se to sazna. Oni su jako dobro regulisani, Engleska je fantastično regulisana kao i većina zemalja Zapadne Evrope ili Amerika, tako da tu kada, mislim, i dalje postoji razne piramida, šeme i Bernie Madoffs i Madoffs i sve to se dešava, ali 98% firmi funkcioniše sa ove druge strane te granice. Kad krenuli smo priču sa basketom, je li u to vreme došao basket kao hobi? Da, u to vreme mi smo, ja i moj prijatelj koji je napravio jednu jako uspešnu firmu, prodao je, sad ima drugu jako uspešnu firmu, da, Predrag Buca Popović, njega svi zovu Buca Popović, tako da, ali zove se Predrag, on je bio bivši urednik Juboxa, ja imam kontakt sa Juboxom, ja sam odrastao u Jubox, to je bio tada najpopularniji jugoslovenski pop kulturni magazin, gde si mogao da čitaš o muzici, o filmu, o sjajnim intervjue. Moj pokojni brato tetke Branko Vuković je bio glavni odgovorni urednik, Buca Popović je bio jedan od novinara Juboxa, i Buca je takođe došao u London malo pre mene i napravio je jednu igricu koju je uspeo da proda u Londonu, i posle je završio kao software inženjer i krenuo je da napravi svoju samostalnu firmu. Tako da je ta firma krenula, zvala se Finsoft, i ona je krenula i jako počela da lepo radi, i mi smo tako se družili, čak smo i živjeli u Ealingu, u zapadnom Londonu, vrlo blizu jedan drugoga, igrali košarku ponekad zajedno, dva put nedeljno, i počeli da pričamo o tome kako, eto, mogli bi da napravimo naš košarkaški klub. I onda smo igrom slučaja došli do jedne grupe momaka iz kraja, koji su bili mladi, tako i igrali su košarku, i do jednog trenera, koji je to tako radio, jedan Poljak, zvao se Jack Majewski, on je bio košarkaški trener, i mi smo okupili njih i rekli, ajmo mi da napravimo košarkaški klub. I onda smo kontaktirali ligu i oni su rekli, možete, ali to je super ideja, mi nemamo klub u tom delu Londona, ali morate da krenete od najniže lige, da li je to četvrta ili peta bila. I onda smo mi rekli, ok, nema problem. I mi smo krenuli, mi smo napravili klub, napravili smo u 18 ekipu i u 16 ekipu, i to tako je bilo jedan amaterski poduhvat, pomalo ludački, mislim, sad praviš ti tim. Da bi to bio hobi generalno. Pa da, ja sam bio predsednik kluba, Finsoft je bio kao glavni sponsor kluba, mi smo na dresovima imali Finsoft. Ja ne znam koliko je to njima bilo stvarno bitno, oni su bili finansijski software firma, sportski finansijski software, oni su radili sports betting software, ali su im je bila dobra ideja, tako da su oni uglavnom finansirali sa još nekih manjih sponzora, i mi smo napravili naš košarkaški klub i krenuli da se takmičimo, i to je na kraju se pretvorilo jedan lep uspeh. Mi smo svake godine praktično osvajali ligu, da bi na kraju došli do te njihove najveće, tada se zvala BBL,
British Basketball League, pa ne znam ni sad kako se zove to, to je sad već bilo davno. Koliko mi godina trebalo? Pa treba svake godine, za 4 godine smo došli do ovaj, te najbolje lige, čak smo osvojili kup Engleske u 22 puta u 18 kup Engleske, osvajali još neke tako trofeje, imali smo tako jako interesantne mlade kategorije, imali smo reprezentativce u tim kategorijama. Luol Deng, koji je posle otišao u Chicago, Bullse, je trenirao 3 meseca s nama. On je bio dečko, ja mislim, da li iz Južnog Sudana ili tako negde, je došao kao izbeglica i ovaj, došao kod nas jedan dan na trening, onako ima jedno 2 metra i 5, mršav, nemamo kraja koliki je bio, i on kao da trenira, i on ovako vidi se da ima onako talenta, a ima potencijal, onako bio je malo još raw, nije baš to bilo da se baš vidi. Vidi se da mu nedostalo treninga, nije on to bio momak koji je odrastao za ovu našu košarku, pa sa 5 godina već ga uče 7-8 neke osnovne stvari, taktičke i tako. Ovaj, on ništa toga nije imao, ali trenirao je s nama 3 meseca i onda je dobio poziv koleđ, više se ne sjećam ni koji je koleđ bio, i otišao u Ameriku, otišao u koleđ, i iz koleđa otišao u Chicago Bulls i bio je, napravio je veliku karijeru u NBA-u. Sve to iz hobija si uspeo da napraviš od te lige pa do prve lige. Pa da, to je bila neka čudna priča, on smo posle, klub se zvao, dali smo ime, pošto smo živjeli u Ealingu, u tom delu zapadnog Londona, gde inače dosta Srba živi, tako da, eto, ja sam, igrom slučaja smo tu počeli da živimo, ovaj, iako sam ja živio po raznim delovima Londona, ali to je bio taj jedan deo gde sam se kao smirio najviše, tu je porodica bila, imali smo porodičnu kuću, ovaj, i tu dali smo ime Ealing Tornadoes, i to je bilo tako, smo to. Ovaj, i imali smo neki branding tog Ealing Tornadoesa i tako. Bili smo jako popularni u Engleskoj, imali smo solidnu finansijsku strukturu iza nas i situaciju što većina engleskih kluba u to vreme nije imala. Kako ste uspeli to da napravite? Pa jednostavno smo povezali o biznis i košarku, što zbog nekog razloga nije bilo povezano u to vreme u Engleskoj, i ne znam kako je danas, ja sam između ostalog od toga i napustio košarku, jer jednostavno imao sam neke velike planove, imao sam neki san koji nikad nisam ostvario, nažalost, da dovedem NBA u London, i Buca Popović i ja i još neki ljudi smo pričali o tome, i čak smo išli u Madrid i u Barcelonu da se vidimo sa tadašnjim ljudima iz početaka Super lige, Evropske lige, i pričali smo i sa pokojnim komišnerom NBA-a David Sternom. I svi su nas oni tapšali i govorili da je to sjajna ideja, ali ono najvažnije što nismo imali veliki kapital iza nas, i da to zaista bude nešto što može da se pokrene. Ali smo imali, to je bila grandiozna ideja jednih mladih Srba koji su došli u London i hteli da osvoje, kao ono što se Amerika osvajala nekad, pa su išli sa karavanima. Tako smo mi došli nekako u London, i London nas je malo tu opomenuo i rekao je, čekajte momci, nije to baš tako jednostavno, vi ste još malo zeleni, ova Engleska, ovde se ide nekim drugim putem, ne možete vi tako da preskačete godine i decenije i da pravite, da ostvarujete vaše snove. To je barem neki, eto tako, zaključak moj na kraju, šta se desilo. Znači, imali smo, čak smo, ja sam ti to spomenuo u nekom razgovoru prethodnom, Royal Albert Hall kao venue, kao mesto gde bi se igrale te utakmice, i da je bila neka tadašnja priča da bi se doveli neke zvezde NBA, tada je Divazić bio zvezda na zalasku, ja mislim, ili tu negde, tako da kao dovesti takve neke ljude iz NBA-a, dovesti ozbiljnog trenera i pokušati. Eto. Mislim, NBA ima tu ideju odavno, i ta ideja se stalno provlači, to nije nešto što je potpuno novo za nas tada, ali tada je bilo prilično revolucionarno, NBA tada ima dosta problema, 10 godina pre toga, 15 NBA je bio liga koja nije bila uživo u Americi, nego si gledao sa videokaseta, oni su snimali pa su puštali 2 sata kasnije utakmice. To je danas potpuno promenjeno, NBA je veliki biznis i danas i naravno sve su utakmice uživo na sportskim programima širom Amerike i sveta, to je sad druga. Bez te biznis strane nema ni tog opstanka, to ćemo videti u kasnijim pričama koje si, kako si primenjivo tu biznis logiku i biznis strategiju na sportu. A u kom pitanje, u kom trenutku se ti okrećeš, fudbal nije nigde bio na vidiku, u kom trenutku se okrećeš fudbalu? Pa znaš šta, ja sam u jednom trenutku, kada sam mnogo godina kasnije pred ovaj odlazak u jednom od zadnjih avantura, ne bih rekao da mi je zadnja, ne bih volao to, rekao to mom sadašnjem gazdi, jednom jako, jako, jako uspešnom čoveku na vrhunsko-svetskim razmerama, da sam ja možda malo tvrdoglav, a stabor,
a on mi je rekao, znaš šta, to može da bude dobro, može da bude jako opasno. Tako da ja mislim da sam ja ušao u fudbal isključivo iz tek nekeg tvrdoglavosti, jer ja sam, nisam imao ni jedan jedini kontakt. Upoznao sam neke agente, tada je te fudbal počinjao da živi kroz te neke agente. Ta agenti još nisu postali, znači ta velika zvezda, evo ja ću sad malo da spomenem, Duci me zamolio da spomenem zvezdu, barem 2-3 puta. Ta velika zvezda 91. 92. godine kada je osvojila Ligu šampiona i sve ostalo, ti igrači se nisu prodavali kroz agente, nego su i prodavala ih je zvezda. Tada je bio Džajić, Cvetković, ti ljudi koji su napravili tu zvezdu i oni su bili iza svega toga. Posle se situacija promenila i pojavili su se agenti i oni su kontrolisali tržište praktično. I meni je to postalo fascinantno, ja nisam ništa znao o tom poslu i meni je bilo jako, jako interesantno kako to sad agent, šta ti ljudi rade, kako oni to rade. Onda sam počeo da opet saznajem neku stranu finansijsku tog posla da sam ja bio u šoku. Kažem ja sam jednom turku rekao, pa čekaj, ovo isto ko finansije, ovo je ozbiljan novac, se bavi s to, a uz to je si kao nekom, u sportu si sa mladim ljudima, si interesantno, urodio sam se voleći fudbal i to mi je bilo interesantno. E sad, i onda sam počeo da upoznajem, napravio sam sebi cilj da upoznam recimo 7-8 najuspešnijih agenata. I otišao sam kroz svakog od njih na sastanak. Imao sam sreće da kroz finansije sam upoznavao ljude koji su mogli da me dovedu ispred njih. Ja sam ih upoznao sve i sa svakog tog sastanka, osim recimo jednog ili dva, ja sam izašao šokiran koliko su me ti ljudi malo impresionirali. Razočarali? Da, praktično. Bilo je par nekih, bilo je čak i jedan dvojica naših momaka koje sam upoznao, koji su bili sjajni ovako, meni su bili interesantni sve to, ali oni najveći, oni engleski, oni koji su kontrolisali sada već veliko tržište i poznate igrače svetske, reprezentativce engleske ili francuske ili velike izvanja, oni su me baš onako razočarali prilično. I onda sam u jednom trenutku pomislio, čekaj, pa možda bi ja mogao da radim ovaj posao. Možda bi ja mogao da pokušam, ba šta, kako to, kako početi, pa ajde da vidimo. I onda kad te neke razgovore, upoznavajući sve te neke ljude, upoznao sam jednog koji mi se jako dopao, koji je bio mlad i koji je bio najneiskusniji. Najmlađi, koji je onako bio momak koji je gledao Jerry Maguire film i rešio da bude agent. Nikad nije igrao fudbal, kao ni ja. I rešio da bude fudbalski agent. Sad smo se nas dvojica našli onako, Dumb and Dumber, onaj kao iz filma Dumb and Dumber, ili Toško i Boško, neka naša varijanta. Nas dvojica smo našli, krenuli da napravili i rešili napravimo agenciju. I nas dvojica smo seli, napravili brand, ime, sve, napravili agenciju. Ja sam još uvek bio u City-u, radio sam sada za jednu drugu, isto, vratio sam se malo u korporativni svet. I posle tog bankrotstva, jednog neuspelog tog preduzetništva mog. A šta je bilo sa onom firmom? Malo smo taj deo preskočili. Firma je bankrotirala. Ona je bankrotirala, ja sam se vratio u jednu još veću firmu kao u korporativni svet, opet na poziciju jednog direktora razvoja i developmenta i strategije firme. I to je bila neka, recimo, 2005. recimo, godina. I ja sam u toj firmi ostao do 2009. 2005-2006 i 2009. ja sam bio u toj firmi, ali mi smo 2005. napravili sportsku agenciju, fudbalsku agenciju, sa minus 5% znanja o fudbalu. Osim ono da znamo šta je offside i šta je corner out i to, mislim da znamo to. Eto. Znači, čini mi se da je tog mog partnera, on se zvao Sam Stapleton, jedan divan momak, dan danas smo prijatelji, on je danas i dalje agent, on je praktično kontroliše celokupnu englesku žensku fudbalsku reprezentaciju, potpuno je promenio posao i mislim i dalje bavi, ima svoju agenciju, ali uglavnom kontroliše žene i sjajno mu ide, pošto je to sada budućnosti i te sponzorstva za ženski fudbal su ogromna i iako novac još uvek nije dostigao taj nivo, ja se nadam da će biti bolji, ide u bolji, u dobrom pravcu. Mislim da žene fudbalerke zaslužuju mnogo više pažnje, novca i priznanja. Gledao sam sada svetsko prvenstvo, bilo jako interesantno. Tako da eto, nadam se da će i to krenuti. I on sad to vodi i sećam se da mi je rekao, kao ja sam mu rekao, imaš ti neki kontakt u tom fudbalu, kad si već kao fudbalski agent mlad. Kaže, da, imam ujaka koji je kao, ne znam, chief executive Southamptona. Ja kažem, okej, super, okej, odlično.
ne moram da spomenem, nikad u životu nismo napravili ništa sa Southampton dok je uvijek bio, tamo, znači nije ošte, upoznali smo ga i to je bilo sve. Tako da smo nas dvojice jednostavno krenuli i on je bio front, ja sam i dalje radio u City u finansijskim marketima, dok jednom trenutku agencija nije narasla, trebalo nam jedno dve godine, potrošili smo dosta para, jel to tako funkcioniše, ti sad si rešio da budeš agent, ti sad krećeš, moraš da imaš sredstva da putuješ, da obiđeš, da gledaš utakmice, da praviš network, da vidiš ljude, da upoznaš ljude, da zoveš fudbalere, da im predstaviš svoju viziju, ko si ti, šta možeš ti da uradiš za njih, koji klub možeš da im nađeš. Mi smo hteli da napravimo jedan portfolio, ne samo da mu nađeš klub, nego da se brineš o njemu, da budeš neko ko će omogućiti da jedan investicije, marketing, čak i posle karijere, communication, PR, znači sve to, da i pre i za vreme i posle karijere, kao jedan full package, jedan ono one stop shop da bude za fudbalera. I to nam je bila ideja, tako smo osnovali firmu i napravili i tako. E sad, od ideje do ostvarenja, to je naravno malo drugačiji put. Koliko je trebalo do prvog dila? Dve godine nam je trebalo da zaradimo prve pare, što je mislim da je to normalno, osim ako nemaš sreća. Mi nismo imali nešto puno sreće, nego jednostavno smo išli tim nekim trnovitim putem, čekali, išli, putovali na sve moguće utakmice, na sve moguće događaje koje mogu, pričali sa ljudima, dogovarali se i onda kad smo napravili prvi dijel, onda smo napravili još dva u roku od tri nedelje. I onda jedan put smo kao, wow, šta se dešava, imamo tri posla, tri igrača u Engleskoj, smo doveli. E se sećaš tog prvog dijela? Sećam se. Kakav je tu bio osjećaj? Koje su tu cifre sad kad stavimo? Pa to nisu bile velike cifre, to su bile, ali za mene su to bile velike cifre. To je bio recimo transfer od nekih, ne mogu setim da li je možda bilo 750 ili milion funti, bio je mađarski reprezentativac doveden u Wolverhampton Wanderers, Wolvese, i posle toga smo uveli jednog Brazilca, pa još jednog igrača, pa što te iste Wolvese, oni su počeli da nam, tada je bio Glenn Hoddle trener, i on je, koje je veliko ime, koji je bio jedan od mojih omiljenih igrača, bio igrač Tottenhema, jedan sjajan tehničar i dobar onako ofanzivni vezni igrač, i on je bio jedan džentlmen, gospodin čovek, i on kad smo mu doveli prvog igrača koga on voleo, on je posle nas zvao i njegov taj scouting, kao koga još imati, onda mi naravno. I tu je krenulo. Mislim, tako generalno klubovi funkcionišu. Ti si kao agent, ti si samo dobar koliko je tvoj zadnji igrač koji je došao u taj klub. Ti stalno moraš da se dokazuješ i stalno moraš da jednostavno vodiš račun o tome koga si doveo. Klubovi ti veruju samo na osnovu toga koga si doveo. Mislim, ja sam sad u ovoj drugoj ulozi, što bi rekli, prešao sam sa tamne strane u ovu svetliju ili bolju stranu, kako neko hoće da nazove. U tom trenutku si dalje radio u korporaciji, do kog trenutka si radio na dva mesta, to jest kada si krenuo da radiš full time u agenciji, da budeš full time agent? Znaš kako, 2008. je počela ta finansijska kriza kada je ono Lehman Brothers propao i kad sam viđao ljude u mojoj zgradi i okolo kako nose kartonske kutije sa stvarima i odlaze iz firmi, plaču, hoće da se ubiju, imaju velike kredite za stanove, za ovo, za ono, jednom su ostali bez posla i znate, kad udarete velika kriza, velike svetske krize, kogod je ole normalno, on zna da to da sledeći posao ga ne čeka iza ćoška. Tako da ti znaš da si ti sada u jednoj nemilici i sad si na milost i nemilost svojih poznanstava, koga zoveš u tom Cityju da bi ti dao posao. Ne može ti sad u Cityju i imaš neku ogromnu dobru platu i ogroman bonus, ti sad možda zaradiš pola miliona, milion godišnje i odjedan put šta ćeš ti da budeš? Da budeš nastavnik, učitelj u školi. Mislim, ti si na tom nekom top nivou, mislim, barem što tiče zarada, i vrlo malo industrija ti pruža tu zaradu. I ti sad ako si potrošio veliki novac na Porsche, Ferrari, na kuće, na odmore, na sve to, na tako je, sad ti uglavnom to sad imaš na neke, ili ima na kredite, sad to, kako se sad šta iza toga, šta je sutra, na šta donosi dan. I tako, to su sve ljudi koji inače, tamo se mnogo radi, tamo dolaziš na poslu 5-6 ujutru i ostaješ do kasno i onda naravno posle toga ideš na piće i to je jednostavno jedan prično, a da kažem, nezdrav život. I ti tu prelaziš full time da radiš u agenciji? Ja sam 2009. onda napravio jedan dogovor sa mojom firmom koja, pošto tada su mnogi davali, smanjivali kao broj osoblja, ja sam imao jednu poziciju koja mi je omogućavala da mogu da nastavim, nisam morao da odem, nego sam jednostavno napravio dogovor s njima da oni meni isplate neki novac, da bih ja otišao
i da bi ih njima omogućio da, da oni nastave da, da rade. Ovaj, tako da su oni, oni su pristali na to, što, a ja sam to malo isplanirao, nije to baš bilo, tako da nisam morao da idem, ja sam napravio takav dogovor, oni su mi isplatili, a ja sam, mene čekao odmah posao, naravno, moje firme. Ja, oni su čak i znali da sam me napravio firmu, samo nisu znali u kojoj količini ja već radim za tu firmu. Naprimer, ja sam tada često putovao opet, pa sam uz posao koji je obavljan za moju firmu financija, ja sam uvek imao jedan, dva sastanka sa nekim koji je bio vezan za fudbal, na primjer. To mi je bilo jako interesantno i pogodno. Koliko je tu promjena donela to što si sad posvetio full time da radiš samo kao agent, nemaš drugi posao, već je to full time, fokus, samo fudbal? Pa opet dolaziš u onu situaciju da moraš da sve budeš ti informisan. Kad si u korporaciji, tebe ne zanima da li mnoge stvari te ne zanimaju. Neki delovi firme, postoje neki management koji se time bavi i ti samo znaš neki određeni deo piramide. Na kom si nivou, to je deo piramide koji ti znaš. Ako si na vrhu, ti znaš samo vrh i sad ti razumeš kako funkcioniše donji deo, ali ti imaš dalje ljude koji ti reportiraju i koji ti objašnjavaju. Kad vodiš svoju firmu, mi smo bili relativno mala firma, na jednom trenutku narasli do 15 ljudi, što je za agenciju veliko. Za fudbalske agencije imati 12, 13, 14, 15 ljudi je veliko. Posle toga smo se vratili na manje, jer smo promenili sistem rada kako smo radili, ali ovaj, jednostavno tada se baviš svakim delom te svoje firme. Znači svaki trošak želi da znaš, svaki način na koji firma funkcioniše ti želiš da znaš, malo imaš više kontrole oko svih delova. Eto, samo to je bila razlika. I druga stvar, mislim, drugačije, ti kad odeš kući da spavaš, ti ne razmišljaš o celo, ti razmišljaš samo o svom delu firme kad si u korporativnom svetu. Kada osim ako nisi na vrhu piramide, ako ni tvoje, a i tada opet razmišljaš samo o nekim delovima. Ali ako imaš svoju firmu, ako si vlasnik svoje firme, bez obzira kolika je, ti iz tog trenutka spavaš drugačije malo. Barem to je moj slučaj. Mislim, pričali su mi drugi ljudi koji imaju svoje firme, da jednostavno se bude, razmišljaju šta, kako, svaki problem koji nastaje, uvek ima neki problem, ti moraš da ga rešavaš, ne možeš da ga prebaciš ni na koga drugog. Na kraju dana opet sve dođe kod tebe. A na koje ste transfere najponosniji, koje ste tada odradili? Pa da, radili smo razne transfere, možda sam najponosniji na transfer John Stonesa koji je prešao iz Evertona, mi smo ga odveli prvo iz Barnsleya u Everton, pa iz Evertona u Manchester City, tada je to bio, mislim, da li prvi, da li drugi, mislim da je možda bio najveći transfer u istoriji fudbala za odbrambenog igrača, to je bio nekih 50, oko 50, 47,5 miliona funti je bio transfer, ovaj, tako da to je bio tada, ma i sada bi to bio veliki transfer, mislim, danas su neke cifre drugačije zbog određenih klubova koji probijaju te granice, ali u principu je to i dan danas veliki transfer. Da, i sa Banetom Ivanovićem se sarađivali. Da, sa Banetom sam dugo sarađivao od Chelsea, tu smo se upoznali i postali jako bliski prijatelji dan danas, tako da smo sa njim sam sarađivao, on je jedan sjajan i čovek i fudbaler i ovaj profesionalac vrhunski, tako da je bio ima tu puno i nekih igrača ovaj sa kojima sam sarađivao i sa kojima sam radio i iz regiona, naravno dosta iz Engleske, iz drugih delova, iz Mađarske, na primjer, dosta sam zbog nekoga to igrao slučaja, tako smo imao sam sjajnog partnera u Mađarskoj, zove se Vlado Filipović, naš čovek koji je tamo vrhunski, možda najbolji agent, najveći agent. Tako da smo, mislim, na taj način ostvariš neke kontakte, jednostavno ti oni pomažu da sve bude pod kontrolom i da svaki deal, svaki posao koji praviš, radiš kako treba i na pravi način. Tako da, eto, to su neki sad, da ne ulazim sad, bilo je dosta to i vjerojatno, kada sam stavio sve na papir, ja mislim da smo napravili nekih 150 transfera u moje karijeri agenta. Naravno, nisu svih transferi bili kao John Stonesa, ovaj, neki su bili bez novca, to opet treba spomenuti, ti nekad radiš transfer samo da bi zadovoljio okruženje. Da li klub s kojim radiš, da li klub odakle vodiš igrača, da bi sebi obezbedio ulazak u taj klub, da li pomoć tom igraču koji, pa znači, vrlo često novac ne menja iz ruke u ruke, ne ide dalje, jednostavno takav je pozajmica neka ili tako neki transfer manji. Tako da radiš razne stvari, nisu svi transferi milionski, nisu svi ogromni, ali ti si profesionalac i ti moraš da imati, nekad imaš igrača koji nije na nivou
tih velikih transfera, jednostavno tu je tvoje i ti si izabrao da radiš. I to je u stvari posle, mi smo malo tu agenciju promenili, način rada, u početku smo želeli da potpišemo svakog igrača, da imamo što više igrača, da imamo broj. Išli smo na kvantitet, posle toga smo smanjili, prešli smo na kvalitet i onda smo postavili sebe kao brokera takođe, tako da smo, uz, pošto smo poznavali jako puno klubova nam je verovalo i imalo dobre, odlične iskustva u saradnji sa nama, oni su jednostavno počeli da nas zovu i da nam daju smernice i mandate da idemo i da pregovaramo njihovo ime za igrača iz nekih drugih klubova, iz drugih zemalja i tako. Tako da smo jednu trudku sve prebacili, jer to je bio onako posao koji je bio malo ništa manje jednostavan, ali je bio čistiji, bio je jednostavno manje komplikovan u smislu ti dođeš, ti nađeš ko je agent, ti nađeš ko je klub i ti jednostavno si, ti si ta neka brana između kluba koji kupuje, kluba koji prodaje i ti sebe tu trebaš da nađeš, naravno, ovaj, i da napraviš najbolji mogući deal za klub koji kupuje, pošto su oni te iznajmljuju, oni te i plaćaju vrlo često, u većini slučaja to oni plaćaju, tako da jednostavno. Tako da je to malo bio promenjen način poslovanja. A kako izgleda sad u praksi? Ti imaš skaute, rekao si, na primjer, Mađarska, drugi delovi sveta, oni tamo snimaju igrače i vi određujete s kim ćete, da kažem, da sklopite ugovor i kad imate ugovore, nudite njih klubovima ili vas direktno klub angažuje da nalazite takvog i takvog igrača? Ne, ti kao agencija tražiš igrača, tražiš to talentovanje igrača, pokušaš da ga potpišeš za svoju agenciju i onda kreće proces, znači ti ga uglavnom potpisuješ kad je on mlad igrač i onda on, njemu treba vremena i prostora da bi se on razvio igrača koga ti možeš da ponudiš klubu. Naravno, imaš neke vrhunske talente koje ti možeš da ponudiš klubu i oni već znaju. Da sad ti strani klubovi prate naše talente u regionu i oni znaju otprilike ko su najinteresantniji igrači. Ono što je interesantno je da najinteresantniji igrači uglavnom ne završe kao najbolji igrači jednog dana. Znači sad, bilo je mnogo talenata koji nikad nisu postali profesionalni fudbaleri. Bilo je mnogo igrača za koje niko nije znao kad su imali 16 godina, 17 koji su završili igrajući za reprezentaciju u regionu. A kako to objašnjavaš? Pa jednostavno, neko je late bloomer, neko kasno pali, neko se kasno razvija. Imaš igrača koji se razvija do 18. godine, ja sam to video i u košarci, sad sam video u fudbalu jako puno. Sad viđam u ovom delu fudbala koji sam sada. Jednostavno, jako je teško odrediti talenat i jako je, kad kaže kao vrhunski talenat sa 14-15 godina, to je 16, to je previše rano. Znači, ti ne znaš mentalni sklop tog igrača, ne znaš njegovo okruženje, ne znaš koga savetuje, ne znaš na koji način će on da nastavi da se razvija. Ti možeš da imaš nekog igrača koji je fizički toliko razvijen da je on dominantan sa 16-17 godina, ali kad bude imao 21 godinu, tada više ta fizička dominacija ne predstavlja problem, ali onda talent predstavlja rad. Rad je uvek najvažnije, samopouzdanje. Današnje generacije mladih sportista se suočavaju sa social medijama, sa Instagramom, sa mnogo Twitterom, TikTok, you know, mislim, to su sad, sve ti neki delovi koji jednostavno utiču na njih psihološki jako puno. Ja bar to vidim kad oni razgovaraju, kad imamo neke razgovore gde su oni pod uticajem toga, ko je šta rekao, ko je šta napisao. Vidi se to kao šta stavljaju posle pobede, šta stavljaju posle poraza. Današnji modern sport je, svaki trener mora da bude, po meni najvažnije da bude dobar psiholog i psihijatar čak. I isto tako oko kluba moraš da imaš te ljude koji su specijalisti za psihologiju da pomognu tim mladim ljudima i mladom svetu. Jer pre 10-15 godina niko nije znao šta se priča o njemu. Ti promašiš penal, neko ti kaže nešto, pročitaš novine, posle sutradan novine prestanu i zdravo. Nema više pominjanja toga. A danas ti napraviš nešto, odeš na social media, oni te napadaju, hiljade ljudi te napadaju iz celog sveta bez i govore svašta tebi, a niko te ne zna, niko te ne poznaje, niko ne zna kroz šta ti prolaziš. Tako da današnji mladi sportista se sučeljava sa mnogo većim problemima nego što sam ja, kad sam ja bio mlad sportista ili pre 10, 15, 20 godina. To je potpuno drugačiji sistem danas. Kako izgledaju ti pregovori sada i sa igračima i sa klubovima? Ti si do tada već u korporacijama prešao mnogo pregovora, usavršio si to veštino, međutim dolaziš u potpuno novu oblast i kako izgledaju sad ti pregovori u odnosu na ono što si do tada viđao? Pa to je sad malo drugačije. Ti sad ti pregovaraš broj jedan, ne samo sa igračem, ti pregovaraš sa njegovom ženom ili devojkom. Ja sam imao slučajeva
mislim, mi smo rekli da nećemo spominjati imena, to su ozbiljni igrači, reprezentativci svojih zemalja, poznata imena, ali ja sam imao prilike da se dogovorim sa igračem o svemu. Dogovorili smo se da potpiše za moju agenciju, da bi me on zvao dva dana kasnije, da bi mi rekao, na primjer, da je njegova devojka misli da on ne bi trebao da potpiše za mene, za sve zemlje, nego samo za određene, jel ona, pošto recimo u tom slučaju je bilo da priča italijanski, ona u Italiji može da mu pomogne, na primjer. Mislim, nema logike nikakve, sa životom. Mislim, razne takve stvari, onda imaš roditelje, neki su jako uticajni, neki su jako slabo uticajni, neki bi trebali da budu uticajni, onda imaš brat, sestra, koji su takođe tu, onda imaš naravno prijatelje, onda, tako da imaš jedan veliki dijapazon ljudi koje ti moraš da oceniš ko su, šta su, koliko imaju uticaja na igrača. Onda zatim sledeći korak je ako si ti broker, znači ako si ti agent koga klub šalje ili koji predstavljaš klub koji hoće da kupi igrača, ti moraš da naravno kontaktiraš prvo njegovog agenta. Ne možeš da ješ, kontaktiraš igrača, prvo kontaktiraš agenta. Taj agent možda ima interes, možda nema interes da nešto radi s tobom. Možda ne želi, možda postoji deljenje novca koji on ne želi. Onda možda su njegovi zahtevi nerealni. A možda su igračevi zahtevi nerealni. Onda zatim, kad sve to dogovoriš, znači da dogovorio si agenta, dogovorio si igrača, dogovori si klub koji ti predstavljaš da otprilike imaju ideju od početak i kraj, gde je pregovaračka pozicija, gde ste otprilike, koliko je minimum se kreće, šta je maksimum što oni hoće da plate. Naravno, ti počinješ jako manje. Onda tom trutku treba doći do kluba koji prodaje igrača, koji može potpuno nerealnu priču da ima. Daću ti jedan primer. Ja sam jednom radio jedan transfer za igrača i rekao sam, bio sam 7 dana u tom gradu, išao sam svaki dan u taj klub, ali sam imao sve tri ponude napravljene sa različitim datumima kod mene. I svaka dva dana sam išao sa drugom ponudom i kao boreći se, eto, uspeo sam još ovoliko, uspeo sam ovoliko. U stvari, ja znam, od prvog dana imam sve tri ponude u džepu i čak imam i četvrtu ako ne uspe ta treća. I idem svaka dva dana u klub i tu sam i kao polako lomim klub da pristane na tu ponudu, jer igrač je već pristao, njegov agent je već pristao, sve je završeno, samo klub. I sad klub stvarno misli da ja kao odlazim na telefon, da sam na telefonu s ovim drugim klubom dva dana da ih molim, a ja u stvari sedim u hotelu, pričam, radim druge stvari, idem na večeru i onda se pojavim drugi dan u klub i kažem, to je to, ovo je sad što smo napravili, to je to, dajte da završavamo posao, ljudi. Tako da moraš malo da budeš i što bi rekli, kod nas namazan i da eto tako malo osetiš s kim radiš, kako, na koji način, moraš da osetiš da li tom klubu trebaju pare ili ne trebaju. Ili imaš neku takvu anegdotu? Pa imam, evo, imam jedan veliki klub iz regiona, nije iz Srbije, ali je veliki, veliki klub iz regiona, da sad ne ulazimo u imena, koji je bio jedan ogroman klub iz Champions lige, nije tako davno osvojio tu istu Champions ligu, koji je dao mi je mandat da napravim transfer mladog igrača i ja sam otišao, jedino što je taj klub prodao bukvalno dva dana ranije, dva igrača, zaradio pare i sve se promenilo. Od dogovora koji smo imali za određenu sumu novca, sad taj klub više neće da proda to igrača. To jest, hoće, ali za sumu koja je 4 puta veća od one što je bilo dogovoreno u načelu. Jel ti ne ideš tek tako da radiš, a da ne znaš otprilike šta i koliko. Ne možeš da ideš sa idejom da misliš da će igrač da bude 3, a on je 30 miliona. Onda si ispadaš neozbiljan na svim stranama. Tako da ti moraš da imaš... Kako se rešavaju te situacije? Pa neka se nikad ne rešavaju. Neka se ne rešavaju, sad rešavaju se nezadovoljstvom ove nekih strana, agenta, igrača, možda i ovog kluba koja će da završi posao, ali u tom slučaju se nije završio posao, jednostavno je klub kao rekao, pa dobro, sad nama više novac ne treba. Znači, sve je bio tajming od 3 dana, da smo došli, da se ranije desilo, da smo došli 5 dana ranije s tom ponudom, završili bi za pola sata. Jer bilo je sve spremno. E, možda se setiš najtežih pregovora koje si imao? Pa najteži su pregovori koje sam ikad imao su bili u Brazilu i na Balkanu. To ubedljivo su najteži. Nekada je Francuska jako teška, francuski direktori i predsjednici su jako nezgodni za pregovore. Jel imamo ustajanja pa se vrate?
Ma da, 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 mene su izbacivali, mene jedan ovaj predsjednik jednog kluba izbacio 2-3 puta iz kancelarije u roku ili jednog dana. Pa sam se ja vraćao. Šta tako. Si radio? Pa ništa, on poludi odjednom kao ja, naš, i onda kažem, izlazi iz moje kancelarije. Ja kažem, dobro, vraćaš se za pola sata. Kaže on, nemoj više da mi dolaziš. Da ja odem, popim kafu i vratim za 45 minuta, kucam opet, kažem, dođe sekretarica, kaže, Zoran se vratio. On kaže, dobro, je pusti ga. I onda tako. On se smiri malo. Pa iz početka. Da. To je engleski klub u pitanju, ali nije bio Englez, predsjednik i sportski direktor bio jedan, sad opet ne ulazim u imena, tako da je bio temperamentan, nije bio Englez. Znači, Balkan, Englez. Brazil. Da, Balkan i Brazil najteži, Francuska isto tako teška, ovo ostalo manje, više to nije problem. Rešava se. Da. I sad, u kom trenutku ti prelaziš, rekao si, iz ove tamnije strane na onu javnu stranu da, da budeš, a i to, menjamo i kontinent, idemo u Ameriku. Pa to je bila moja jedna teška odluka, ali to je opet ono, napravio sam i u jednom danu, naravno razgovarao sam sa familijom, sa suprugom i sa čerkama. Jednostavno, kao kažu kumu, I'll make you an offer you can't refuse. Tako i ovaj offer je bio od neki, ne sa finansijske strane, ne, nego sa strane doživljaja nečega što ću i ostavljanja neke legacija. Znači, ostavlja neke zaostavštine. Ko sam ja, posle svih ovih godina u životu, radu, u inostranstvu, ko sam ja, šta ostavljam iza sebe? Znači, ovo je bila prilika da ostavim iza sebe nešto što će uvek da bude tu. Ne može da nestane. Tako da, kad sam dobio tu ponudu da odem u Ameriku, da preuzmem novu franšizu u Major League Soccer-u, da budem zaposleni broj 1, da počnem od nule sve, jednostavno je bilo previše dobro da bi se propustilo. Da li sam imao dvoumljenja i strahove? Naravno da jesam. Pa to, šta su dobili strahove? Imao sam iste strahove kao kad sam dobio ključeve od onog kombija 30-25 godina ranije i kad sam trebao da vozim kroz ceo London koji mi je izgledao kao kad gledamo ove Marvelove stripove pa gledamo Gotham City, tako sam ja imao taj London u glavi, vozeći taj kombi, kao kad će se završiti, kad će kraj ulica, kad će da dođem kuće. Tako i ovo, u narodu imaš strah, imaš preispitativanja samog sebe, kao da li ja to mogu, da li sam ja na tom nivou, da li mogu to da obavim, da li ja znam dovoljno. I onda, čudna stvar, svaki put mi se to desilo, kad sam ulazio u nove industrije, nove... Poznaš ljude koji rade oko tebe i onda shvatiš da ti to možeš da radiš, da ti ništa nisi lošiji, čak što više da u nekim segmentima si bolji, čak u nekim jako bolji od njih i onda shvatiš da jednostavno svi smo mi ljudi i da ako veruješ u sebe broj jedan i ako misliš da možeš da nešto postigneš, moje mišljenje je trebaš da probaš, jer najlakše je pasti. Mislim, padneš pa se vratiš kao bokser. Padne pa se ustane pa se vrati, padne pa ustane pa se vrati. To tako da naučiš, mislim, ja sam učio jako puno, napravio sam puno grešaka. U svakom biznisu u kojem sam bio napravio sam puno grešaka. Mislim da bi mogao više knjiga napišem o mojim greškama nego uspesima, ali na kraju ti prolaziš kroz te greške i učiš iz njih i to je jedna ključna stvar, da li možeš da naučiš. Koliko možeš da naučiš iz svake greške da bi na kraju dana popravio sebe, popravio organizaciju za koju radiš i popravi ljude oko sebe. Da bi dao njima šansu da uz tebe rastu i da budu bolji. Ja imam, recimo, sistem po kome ja sam doveo sve ljude oko sebe koji znaju više od mene o fudbalu. I svi oni žele moju poziciju, što meni uopšte ne smeta. Čak šta više, ja sam to želao. Ja sam to napravio, ja sam sebe mogao da dovedem moja tri druga iz raznih sfera fudbala i da ih okružim oko mene, ja sam imao carte blanche, da dovedem koga hoću. Ja sam prvi zaposleni, generalni menadžer, direktor kluba, ja vodim sve, ja pravim sve, ja dovodim bilo koga. Da li je trener, da li je pomoćni trener, da li je sportski, da li je zamenik sportskog direktora, tehnički direktor, direktor scoutinga. Ja sam doveo ljude koje, nijedan od njih mi nije bio prijatelj, i nijednog od njih nisam znao previše dobro, sa svakog njih sam bio ubeđen da je vrhunski stručnjak u svom delu. Ti si taj klub pravio od nule, znači tako ti si bio onaj nulti zaposleni i šta si imao? Pa ne, imao sam olovku, laptop,
sveske neke i kancelariju. Da. Bio COVID, tako da kroz pandemiju to sve išlo kroz COVID, tako da, da sam bio kući, čak sam bio u Londonu. Deo, pošto nisam mogao da pređem u Ameriku zbog COVID-a, jedno vreme dobio sam na kraju specijalnu dozvolu američke vlade, to je trajalo malo vremena, ta birokratija i sve to. Ja sam dobio specijalnu dozvolu američke vlade da odem u Charlotte, u Ameriku, i da počnemo odatle da nastavimo. Ja sam prvih, recimo, 7-8 meseci bio na Zoomu. I sad problem je vremenska zona, 5 sati iz Londona. I ti sad pokušaš da se organizuješ, ali ja mogu da imam sastanak, recimo, u ponoću, u 11 uveče. Onda je malo teško, ujutru nemaš tako puno obaveza, ali imaš obaveze prema Evropi. Svi ljudi kojima pričaš u Evropi, ti si pričaš od 8-9 ujutru, i onda kreće Amerika da se budi i kreću da te zovu ovi, tako da sam imao sam radni dan. A dakle se nalazio ti ljudi, dakle su oni bili? Pa dobro, znaš šta, ja sam bio od 2005. u biznisu, tako da je to nekih 14-15 godina, sa još nekim, ajde, par godina pre toga sam počeo se interesovati na to, tako da ti stekneš poznanstva, kontakte, upoznaš ljude, tako da nije to meni bio tako veliki problem da nađem ljude, nego da nađem prave ljude i da ja... Kako si ih ubeđivo sad, treba da dođu tamo u klubu od nule? Pa znaš kako, nekima, neke nisam uspeo da ubedim, neke... bilo je par ljudi koje nisam uspeo da ubedim. Neki su govorili, ne mogu da idem u Ameriku, daleko mi je. Neki su govorili, moja žena ima sjajan posao, ne možemo da se preselimo, imam malu decu i tako. Nisam ja uspeo da ubedim sve, ali sam na kraju doveo odličan tim ljudi. Doveo sam direktora scoutinga iz PSV Eindhovena, Steve Walsh, moj prijatelj 20 godina, koji je bio sportski direktor bivši Evertona i bio chief scout Leicestera, koji je osvojio Premier ligu. On je doveo Mahreza, Vardija. Vardija je platio $1 milion i odbili su 120 miliona kad su osvojili titulu. Mahreza je platio, čini mi se, 4 miliona, prodali su ga za 65 City-u. Doveo je Danija Drinkwatera za 500.000, prodao ga za 30 miliona. Chelsea-u, koji je još tu bio tih... Kante je doveden za 500.000, prodat za 30 miliona. To je bio Steve Walsh, da on je imao to, on je inače jedan grand man engleskog fudbala, jako, jako priznati i cenjen. Tako da mi je bio potreban neko ko je taj neka vrsta savjetnika, tog nekog što smo pričali ranije. Ja sam i dalje imao dovoljno energije da budem taj young gun. A onda sam se okružio sa nekim još mlađim i sa još više energije, ali sam teo da dovedem nekoga ko je ipak prošao kroz sve to, da mi bude tu neki oslonac kad sam ja u nekoj nedoumici, da eto, malo porazgovaram sa njim i da vidim. Tako da je on radio dosta intervjua paralelno sa mnom za neke ključne pozicije i tako. Tako da, eto, to je bio neki tim. Onda bilo je tu još nekih Amerikanaca koje sam doveo, njih sam malo manje slabije poznavao, sam morao da ih upoznam, pa smo malo više proveli vremena zajedno i tako. A igrače? Pa igrač, onda kreneš da prvo jesi imao neki određen budžet? Imao sam, naravno, budžet koji je bio prilično mali, zato što je napravljen 2019. A liga se promenila, jako brzo napredovala, tako da je moj budžet bio u današnjim osnovama MLS-a bio smešan u odnosu na to šta su ulagali ovi drugi klubi koji su kretali i to. Ali smo onda napravili neku ideju da mi hoćemo da napravimo tim, da ne želimo velike zvezde i velike igrače, nego da hoćemo da napravimo tim, da tim igra jedan za sve, svi za jednoga. Vidim izjave trenera Pešića za našu košarkašku rotaciju, on priča stalno o tome. I mislim da je to cilj. Mi nemamo te neke velike zvezde ove godine u košarci, ali izgleda da imamo tim. I da momci stvarno igraju tako kao jedan tim. E to mislim da je najbitnija stvar. Posebno u ligama kao što je MLS, da je paritet jako bitan njima. Barem bio bitan do sad dok se nije pojavio Leo Messi, on to malo menja. I Inter Miami, ali u principu oni rade na osnovu pariteta. Tako da, uopšte, ceo američki sport je baziran na to, da ako si zadnji na tabeli, biraš na draftu najboljih igrača. To je tako baziran i NFL i NBA. Soccer nije, to je kako oni zovu soccer futbol, nije, zato što na draftu su college igrači, oni nisu taj kvalitet. Ali dalje postoji paritet, zato postoji ta salary cap, regulacije su neverovatne, znači pričali smo kategorizacije igrača, svaki igrač mora pripadne kategoriji. A koje su tu kategorije, čisto da nam... Pa recimo imate DP, to je takozvani designated player, to su ti Beckham, to su ti najpoznati igrači, sad neko možda bude vrhunski poznati, Ibrahimović, Beckham. I koliko možda ih dovedeš?
možeš da imaš trojicu tih igrača, onda možeš da imaš do trojice tih U22 inicijativa koji su igrači koji moraju da budu rođeni te godine, recimo u ovoj sledećoj godini, u ovoj sezoni oni moraju da budu rođeni 2001. I mlađi. Znači sledeće godine moraju da budu 2002. I mlađi. I njih možeš da platiš koliko god želiš transfer, ali plata im je ograničena na nekih 650.000 dolara, bruto. Onda imaš takozvani special discovery, specijalni discovery igrača, koji isto pa ima neke povlastice. Pa onda imaš takozvane tam igrače. Ti tam igrači mogu da imaju sve, transfer, plata, agent, sve zajedno, do 1.600.000. Ali, da bi dobao igrača koji je 1.600.000, ti moraš da imaš takozvanog trading novca, to je takozvani GAM. Jako komplikovano sad, trebalo nam još 4 sata. Ja još uvek učim, posle 3 godine još uvek učim. Moraš da imaš milion tog gama koje ti dobiješ 2.800.000 svake godine, imaš na raspolaganju, i ako prodaješ igrača, onda dobijaš ekstra. Ako prodaješ igrača za profit, onda dobijaš malo ekstra tih novca tog gama, i onda ti moraš da spustiš tog igrača sa 1.600.000 na 612.000, jer to je taj limit za tog tam igrača. I sad ti možeš dovedeš jako iskusnog igrača, ali ako je besplatan transfer, taj igrač može da bude zadovoljan, to je sad 1.600.000 plata. Ali opet moraš da imaš tu taj trading novac da ga vratiš dole na taj nivo. Jako je komplikovano. Ja sam sad nedavno pričao sa ligom, ja kažem nešto, taj regulacija pravila. Oni kaže, pa mi to ne zovemo regulacija, mi to zovemo guidelines. Znači, u stvari, možeš da imaš svoju interpretaciju. Jer ipak to je gomila advokata koja je napravila sve te, to nisu ljudi iz fudbala koji su napravili tu ligu i napravili ta pravila. Iako ja mislim da su neka tih pravila sjajna, ta salary cap je meni jako interesantan. Mislim, ograničuješ gubitnike. Tako da nema gubitnika. To je meni jako pametna ideja. Ne bi se dešavalo ovo što se dešava u ostatku sveta, da ljudi se zanesu, da li emotivno, da li nekim vidom želje da uspeju brzo i jednostavno preteruju, plaćaju, posle toga se postavlja da nema para, duguju, ne isplaćaju plate i tako. I idem i dođem i to. To je sve nešto što u MLS-u uopšte ne postoji. Isto tako, unija igrača je jako jaka, zaštićeni su svi igrači, tako da ima potpuno drugačije. Mislim, ko nauči tamo da vodi posao, mnogo je lakše posle toga raditi u Evropi. Gledali smo Mandarićev podcast i njegov odnos kao vlasnika prema klubu. Koliko se to danas promenilo, taj odnos vlasnika prema klubu? Rekao si da se to dosta izmenilo. Pa, znaš kako, Mandarić je jedan bio vizionar i ostao vizionar, jedan sjajan čovek, ja sam ga imao prilike jedan po dva po da upoznam, radili smo nešto sa Lesterom kao agent, nismo imali neke dublje konverzacije, nažalost, inače volio bih da gledao sam vaš podcast, ja, sjajan je. Mislim da se danas promenilo, prvo sad ulazi američki novac u fudbal, jako puno, pre toga smo imali kineski, azijatski, delimično ruski oligarsi, i oni su malo drugačiji, oni su malo oruk, što bi rekli vlasnici, emotivni, žele uspeh po svaku cenu na brzinu. Sada vidimo jednu potpuno drugačiju, jedan drugačiji sistem gde dolaze američki vlasnici koji se bave profitom i komercijalizacijom i koji prvo gledaju na koji način se prodaju karte, kako mogu da naprave bolji sponsorship, partnership, kako mogu da dovedu bolje sponzore i bolji novac. Zatim, evo sada ako vidite kako radi Chelsea, oni su doveli 10-12 igrača, svi su oni ispod 22 godine. To je, u jednom trenutku će to da proradi. Samo ne znamo kad, ali će da proradi, i tog trenutka Chelsea sada ima super talentovnu ekipu. Sad nemaju tim, ono što smo pričali, oni imaju jako, jako talentovnu ekipu, ali nemaju tim. Treba vremena, treba strpljenja, sad vidjet ćemo koliko će oni imati strpljenja da to sve naprave. Ali ja mislim da Amerikanci su jednostavno shvatili da su evropski klubovi ispod cene su, jednostavno nisu, da su potcenjeni. I oni sada ulaze u to i misle da mogu da ih naprave jako većim i da naprave jako veće profite u budućnosti. U stvari, komercijalizacija fudbala je potpuno sada u toku, i Amerikanci su otkrili fudbal, ne samo sada, ali sad su krenuli zaista puno da ulažu, sve ti fondovi, oni su izračunali, napravili su vrlo jednostavne algoritme, izračunali da valuacija svih tih klubova je
takva da se njima isplati da uđu da ulože 50 i 100 miliona i da će ono trostruko vratiti te pare. A koliko si ti igrača prodao kad si došao? To jest kad si napravio... Mi smo imali jedan specifičan slučaj gde smo mi morali da... Ja sam morao prvo da mi smo trebali da krenemo 2021. Jedan smo zbog COVID-a morali da pomerimo na 2022. I ja sam... I tu smo se našli malo u onako jednoj čudnoj situaciji. Imamo klub, objavili smo sve i posle dva meseca odustajemo od ove godine i idemo sledeću godinu. Znači, umesto 21. mi smo u martu 20. godine odlučili da ne idemo 21. Da ne lansiramo klub u januaru 21. da krenemo presezonu. I onda smo krenuli na 22. objavili to i onda smo rekli ajmo da zainteresujemo naše navijače koji su već počeli se javljaju i onda sam napravili kao ideju i plan da počnemo da kupujemo par igrača i da ih kao reklamiramo, ali pošto nemamo klub moramo da ih pozajmimo. Sad to uopšte nije tako jednostavno. Klubovi ne žele da pozajmljuju igrača koji ti pozajmljaš na 12 meseci, 18 meseci bez opcije kupovine i svega toga. Tako da, ali smo na kraju odlučili to uzmemo, tako smo kupili dva igrača, Seđa Ruiza iz Španije i Riley McGree iz Australije i pozajmili ih u Birmingham City i u Las Palmas i ovaj, Sergio se vratio i došao kod nas, odigrao pola godine i onda je ponovo prodat u Granadu, a Riley McGree nikad nije odigrao ni jedan jedini minut, on je bio naš igrač, mi smo ga prodali za veliki, veliki profit. Ovaj, i jednostavno on je tako dobro odigrao u Birminghamu da posle toga više nije bila ni njegova želja da se vrati, a ni trenerova, ja više nisam mogao da ga zadržim, a i nisam želeo nezadovoljni igrač u timu, igrača koji su, misle da su nas prerasli. Tako da smo napravili jednu borbu između par kluba, Celtic je bio tu, Nottingham Forest, Middlesbrough i neko još klubo i na kraju mu je Middlesbrough ponudio najbolje uslove i nama najveći novac, tako da smo ga prodali. Tako da smo mi prve sezone prodali četiri igrača, što je neverovatno, niko u Major League Soccer-u vjerojatno nije prodao ni jednog prve sezone, a kamoli četiri, a ima klubova koji u Major League Soccer-u nisu prodali prvih 10 godina četiri igrača, kamoli prve godine. Tako da imamo to i znanje i iskustvo, svi ti ljudi oko mene i oko kluba znaju kako da naprave cenu i da naprave potražnju za igračem, tako da eto, i to je jedan od modela kako mi funkcionišemo. Spomenuo si Mesija, šta znači njegov dolazak u Ameriku? Rekao si da se samo njegovi dresovi nose. Pa nedavno mi je neko rekao kao u Americi sad imate Isusa Hrista, Taylor Swift i Mesija. Znači, ali bukvalno je takva, znači to je jedna potpuna pomama za Mesijem, neverovatno. Mi smo sad igrali utakmicu, to je Liga kupu, to nije prvenstvo, to je kup između meksičkih MLS timova koji se igra po sistemu svetskog prvenstva, grupna faza pa ostane ispadanje. Mi smo došli u četvrtfinale, igrali sa Inter Miami u Miami i ja nisam video ni jedan dres koji nije bio Messi. Znači, bilo je 20.000 ljudi, bilo je jedno 17.000 dresova i svi su bili Messi. Pored mene je bio boks jedan, sad jedno 15 ljudi i svi nose Messi dres, bilo malo smešno. Došli mi da kažem, ajde da izvadimo ovog Mesija iz igre, pa da ubacimo jednog od ovih pored, da malo promenimo dinamiku ove utakmice. Tako da, potpuno jedna pomama. Evo, sad su igrali protiv LFC-a u Los Angelesu, Inter Miami, pobedili su isto, bio je Leonardo DiCaprio, bio je Prince William je došao da ga gleda i tako svi živi. Sa Serena Gomez. Znači, naravno, to je svima odgovara. Ja sam potpuno za, ja sam čak i rekao, meni je drago, neka Inter Miami osvoji sve ove godine. Ja bih samo voleo da mi njih pobedimo, a neka oni posle pobede sve ostale, mislim, to je za fudbal u Americi napravio jedan toliki iskorak, putem komercijalni iskorak, naravno, Apple je prezadovoljan, Apple TV je prvi put ušao u ovaj jedan venture sa sportom. Mislim da je ovo njihov samo početak, mislim da se oni spremaju na nešto mnogo veće, to nešto veće možda bude jedan dana Premier Liga ili NBA ili NFL, gde će Apple TV da uđe i da da 5 milijardi ili već koliko i da zagospodari potencijalno sportom u svetu. To nije samo Apple TV, možda uradi to, možda uradi Facebook, možda uradi YouTube, svi ti veliki o konglomerati, o tehnološki, oni imaju šanse da naprave. YouTube, ja na primjer u Americi gledam YouTube TV. Znači, ne YouTube, nego njihova televizija koja mi daje 100 kanala svih koje mogu da biram. Tako da svi oni već imaju taj tu kao medijsku otvorenost i početke medijske u biznisu, tako da im je sport idealan, posebno u Americi gde su svi ludi za sportom.
svaki kanal, mislim, to je neverovatno, imate 100 kanala i od 75 su sport. Mislim, college, basketball, college, soccer, college, football, college, sve živo, znači, pa onda ovaj profesionalni, pa onda, mislim, neverovatno. Tako da, mislim da je Messi, jedna revolucija i mislim da se MLS toliko brzo razvija, da će vrlo brzo, ja mislim da je to sada već među 6 najboljih liga sveta, 7, u svo dužno poštovanje prema jednoj belgijskoj ligi i holandskoj ligi, MLS je bolja liga, s tim što recimo Holandija može da ima recimo PSV, Ajax koji su bili dominantni, ili Belgija može da ima recimo Bruges u dobrim danima ili tako Genk, ali Anderlecht, ali u principu je bolja liga sa boljim igračima, sa boljim timovima, sa većim zvezdama i tako. Tako i da sve zavisi kada uđe televizija Apple, ako nastavi da jednog dana imaju taj novac koji mogu da priušte 100 miliona transfere. Kad počne to da se dešava, ko želi da ide u Saudijsku Arabiju? Mislim, svi će doći u Ameriku, naravno. Ovo je odličan nastavak one priče koje je Mandarić počeo, to je ta popularizacija fudbala u Americi, ti počeci, evo ovo što sada ti pričaš i ovaj velika i popularnost i ta primljenost. To mislim, Mandarić je bio jedan od tih revolucionara i to je jedna bila sjajna grupa ljudi koja je napravila neke osnove svemu tome i onda je to zamrlo zato što prosto su bile te zvezde pa i onda u jednom trenutku je nastala neka učmalost i do jednog trenutka kada su oni počeli da menjaju pravila, kada su počeli da guraju timove, kada su počeli novi timove dolaze, znaš kako, kad imaš starog vlasnika, oni jednostavno stari vlasnik, opet pričamo o onome, onog energija, i sad ovi novi vlasnici što dolaze, oni svi hoće da potroše pare, jer oni svi vide, ok, ja sam platio moju franšizu 200-300 miliona da uđem, ulaznica, a sad vredi 600, znači to je i vrlo jednostavna matematika. A to ja hoću, je priča sa Charlotte. Sa Charlotte, na moj gazda je platio neki 300-325 miliona ulaznicu, što je bila najveća u istoriji MLS. San Diego je došao ove godine, oni će krenuti 2025. Oni su ove godine dobili ulaznicu, 500 miliona dolara. Znači, 2007. je ušao Toronto, mislim da je Toronto ili Chicago, ne mogu da setim sada, oni su platili 12 miliona. Beckham je dobio kao uslov da dođe u Galaxy, on je tražio da dobije franšizu i oni su mu dali franšizu za 25 miliona. Da kad bude teo da uđe, plati 25 miliona i uđe. I on je ušao sa Majamijem, platio 25 miliona, tada je bila cena franšize 200 miliona, između 150 i 200. A Beckham je platio 25. To je bila razlika. A šta je on tu suvlasnik? Da, Beckham je suvlasnik zajedno sa braćom Mas, to je Jorge Mas i njegov brat, i oni su stvari vlasnici. To su Kubanci iz Majamija koji su rodili i odrastili u Majamiju, koji su imaju razne poslove, građevina uglavnom, koliko ja znam, i koji su jako ambiciozni i mislim da ne prezaju od ničega da bi napravili uspeh. I tako da uspeli su da dovedu u Mesija, Mesija je doveo svoje drugare, samo im treba još bajega sa onom pesmom. Da se uhvate vozić. Da se uhvate, da, i da se druže i tako. Tako da mislim da sledeće godine će da osvoje ligu sa 100 poena, dovešće vratno Suareza. Mislim, naravno, da im je Liga malo pomogla uz, naravno, podršku Apple-a i Adidasa da naprave ovaj tim. Jer ovo je Dream Team, ovo su Galacticos, ovo nijedan drugi tim ne može da napravi. Ne može da dovede ove igrače, zato što salary cap mi ne bi dozvolilo. Sada, kako je Miami tu radio, ja imam svoju, naravno, verziju, to možda nije za mikrofon, ali u svakom slučaju pomaže Ligi, tako da je to progres. I popularnost raste, vama dobro, svima dobro. Pa da, s jedne strane mi ćemo sada, mi imamo, igrom slučaja mi igramo zadnje dve utakmice u prvenstvu sa Inter Miami. Jedna je 18. u Miami, a druga je 21. oktobra u Charlotte i pred 70.000 ljudi naših. Mislim, biće zabranjeno pošto su neki navijači su malo pomešali lončiće, pa kad dođe Miami u njihov grad, oni kupe Miami dres i pojave se na utakmici svog kluba. Tako da smo mi odmah rekli našim navijačima, bit će vam zabranjeno ulaz na delove gde su navijači. Mi imamo najveći broj ovih tifo navijača, imamo 4.500 tifo navijača, imamo 24.000 pretplatnih karata prodatih, što je neverovatan uspeh i oborili smo neke rekorde, 75.000 prva utakmica odigrana pred 75.000 ljudi, bio rekord MLS-a
donedavno, sad su LA i Galaxy su igrali na starom Rose Bowl stadionu gde se nekad olimpijski igre u LA igrali, pred 84.000 mislim su igrali oni. Tako da, neki su klubi morali da postignu za dim da objasne igračima, navijačima, možete doći na utakmicu, možete da kupite Mesija dres, možete da navijate za Mesija, ali ne na delu gde su naši ovi tifo navijači. Bilo situacija da igrači hoće da se slikaju sad posle utakmice s Mesijem? Pa da, mislim, postaje malo onako komično, koji izlako cirkus, ja sam veliki protivnik toga, ja sam imao nekih ozbiljnih razgovora sa mojim igračima, I tek ću da imam, pošto imamo dve utakmice, ali mislim igrači preteruju, znači ponašaju se kao da je zaista Isus Hristos išao, pa sad ono se klanjaju i traže da mu se potpisuju dresovi, mole ga za dres i tako, vuku ga za rukav. Meni je to smešno, mislim ja sam gledao Mesija 20 puta uživo, sigurno u Engleskoj i u Španiji, u Ligi šampiona, u utakmicama. Sad je bio pored mene nekoliko puta kad smo igrali utakmicu u Liga Kupu, stajali smo jedan pored drugoga, on je dao neki intervju, ja sam se pozdravio sa komentatorkom koja je moja drugarica koju je znam, koja je bila prošle godine naša komentatorka, baš Charlotte FC-a, tako da tu je, mislim, ja... Nisi tražio dres. Ja potpuno ubeđujem sa sve, on je čovjek od krvi i mesa, ima dve ruke, dve noge, ima stvarno mnogo dobru tu levu nogu. I mislim, potpuno je normalan i Messi je sad, bože moj. Ali, tako da sam imao jedan razgovor sa igračima, rekao sam im da koga god budem video da se slikao sa Messijem za vreme kamera, dok su kamere uključene na terenu, kogod mu je prišao, kogod mu je tražio dres, kogod je počeo da neki razgovor sa njim, da može sutra da zove agente i da izađe ovde iz kluba, pošto više neće igrati kod mene. Ja kad počne 90 minuta utakmice, to više ne postoji prijatelj, samo postoji neprijatelj. I taj neprijatelj treba se pobedi. Da smije tome, faul. Može faul, ja dajem. Leva noga. Ma sve, ma kako ne. Prve dve utakmice, Busquet i on, jedan faul napravljen na dve i po utakmice protiv Mesija i Inter Miami. Ja kažem ovim mojim igračima, kažem, momci, biće jedan specijalni bonus za tri faula, ali mora bude tri, ne može bude jedan, znači jedan može bude slučajno. Tako da malo smo se smejali na osnovu svega toga i mislim, mi smo tu prvu utakmicu izgubili malo nesrećno, bio je penal, mislim, inače se sad Messi sve svira, tako da je bio jedan penal koji po meni ne bi trebao bude penal, ali ajde, nema veze, to sve, kažem, u dobrobit uspeha MLS-a i američkog fudbala i mislim da to više povratka nema, da oni imaju 2026. svetsko prvenstvo, većina će se igrati u Americi. Znači, ja mislim da posle toga to će biti jedna ozbiljna eksplozija. To je danas drugi najpopularniji sport u Americi u godinama od 12 do 24. Fudbal? Da. Znači, prvi je NFL, još uvek, drugi je soccer, fudbal, a treći je tek NBA. Znači, prestigli su NBA, odavno su prestigli hokej, prestižu i bejzbol. Tako da, jednostavno, povratka više nema. To je dan, što bi rekli. I bit će sjajno. Amerikanci nešto kad stvarno počnu da rade, oni rade. Napravili su vrhunske stadione. Mi smo napravili trening kamp koji je zaista vrhunski. Sad smo ušli pre mesec dana u trening kamp koji izgleda savršen. Na način na koji su napravljeni u parku jednom, preko puta teren. Znači, izgleda divno. Izgleda toliko lepo da igrači sad traže da pravimo roštilje za familiju njihove po uveče nekad i tako. Toliko lepo izgleda ta cela erija. Tako da Amerikanci kad nešto stvarno reše, oni krenu u to, ali uvek je komercijalizacija tu i uvek se gleda biznis, jer to je njihov, jednostavno tako su napravljeni, to im je DNA američki, da je sve mora da bude u slavu profita i sa nekom idejom profita. Da li će doći odma ili kroz P&L ili će doći kroz valuaciju ove franšize, to je manje bitno. Znači, Saudici nemaju šanse? Pa mislim da imaju, zato što je taj novac ono nestvaran što oni nude i daju. Imaju, ali mislim da u jednom trenutku će Amerika doći na nivo da će se približiti premijer ligi i tog trenutka Saudija neće više imati. Druga stvar, ne znam koliko, Saudija će vratno trajati 2 do 4, 5 godina, ne znam da li će i dalje biti atraktivna. Mislim, Kina je bila jednom trutku jako atraktivna. A gde je sada? Tako da, mislim da su Saudici mnogo zbiljniji nego Kinezi, po meni. Mislim da će ta ova liga da traje mnogo duže. Da su doveli mnogo veće zvezde nego Kinezi.
ali i da li su platili ogroman novac, tako da, mislim, to je državni projekat. Tako da, ovaj, vidjet ćemo koliko će to da traje, ali za mene Amerika dolazi i ne odlazi. U pravom trenutku si došao. A pa pogledajte, ovi naši igrači su došli, sjajno su se, ovaj mali Petrović što je došao iz Čukaričkog je prodat u Chelsea. Znači oni su prodali tri golmana, MLS je prodao tri golmana zadnjih godina dana, jednog u Arsenal, dvojicu u Chelsea. Znači o čemu pričamo, ceo Balkan nije prodao golmana u Chelsea nikad, direktno s Balkana. Znači to su sve, ovaj, to jest jeste, prodavani su neki mladi golmani koji nikad nisu odigrali utakmicu ili bili na, u drugom timu i tako, ali sada da ni ja ne preterujem. Ali hoću da vam kažem da dolazi i da jednostavno je postala jedna ozbiljna liga koja se gleda, skauti gledaju, mene zovu sportski direktori klubova i pitaju igračima, zovu non stop, gledaju, posmatraju, interesantna im je. Ne verujem da idu u Saudijsku Arabiju da gledaju, to sigurno. Svi vide igrače, trenera, vlasnika kluba, međutim ona struktura koju si ti napravio, koja se ne vidi na prvo gledanje, kako izgleda ta struktura? Ti si je pravio od nule, sa svima si razgovarao, šta je tu u pozadini? Pa prvo moraš naravno da kreneš od neke ideje i strategije, šta hoćeš. Znači meni je bilo najpotrebnije da napravim prvo skautsku službu, da bih mogao da počnem da razmišljam o igračima, koga da dovedem, ali trebam da dovedem 30 igrača. Sad neki igrači dolaze iz inostranstva, ja imam 8 mesta stranca, znači mogu da kupim određena, ako idem preko 8, svako to mesto vredi neke pare, ja trguješ sa ostalim klubovima. To je isto specifičnost MLS-a. A onda onda imaš te neke college igrače koje dobiješ kroz draft college-a, pa onda imaš neke mlade američke igrače koje mogu da naći. Jer mi nemamo akademiju, mi smo klub od nule. Mi imamo akademiju sada, ali nismo tada imali. A onda ti naravno trebaš da napraviš medical department. Imaš doktore, nama su sponzori Atrium Health, koji je jedan od najvećih health providera zdravstvenih službi i ustanova u celoj Karolajni i južnoj i severnoj, ogromni su, oni su nam jedan od glavnih sponzora i oni nam daju glavnog 2-3 lekara, ali ti moraš da imaš svoje psihologa i svoje atletske trenere, fizioterapeute, moraš da imaš čoveka koji je direktor tog performance departmenta, imaš čoveka koji je head of medical department i da njih dvojica moraju da sarađuju ili da nađeš još jednog čoveka da bi bio iznad njih dvojice, da bi on bio taj koji komunicira sa trenerima. Jer ti svaki dan pripremaš trening. Svaki dan se priprema trening, svaki dan i priprema se polako utakmica. I sad ti svaki dan sumiraš trening, vidiš koliko je koji igrač pretrčao, sprinteva, trčanje ukupno, koliko je imao prošle nedelje, pretprošle nedelje, koliko je imao kroz presezonu. To je čitavo vreme, to se sve sad radi kroz tehnologiju, kroz razne sisteme, taj jedan koji mi koristimo je Catapult, to je australijski, jedna kompanija ogromna, i još neki drugi. Tako da ti jednostavno moraš da, ja dobijam svaki dan izveštaj šta će se raditi na treningu i šta se uradilo na treningu. I posle toga direktor performansa, head of performance i medical, sede zajedno sa trenerom i odlučuju od sledećem danu treninga. I onda neki igrač bi trebao da se smanji intenzitet, znači on mora da ima manje sprinteva, manje ovoga. On neki igrač se vraća posle povrede se vraća. Kako ga vraćamo? Sa koliko intenziteta, sa koliko rada, sa koliko trčanja, sa koliko sprinteva, sa koliko ostajanja na terenu? Možda mu smanjimo, možda prekine trening posle pola sata. Znači, sve je jako napravljeno individualno, prema individualnom igraču, znači, u sklopu tima, ali je, svaki igrač je zaseban. Gde su analitičari? Tu su, naravno, analitičari, imaš analitičara prvog tima, imaš analitičara koji radi uz taj medical, uz taj performance department da njima pomogne. Znači, to je jedna grupa od, prvi tim samo, ako gledamo igrače, trenere, to je jedna grupa od 70-ak ljudi, sigurno. Koja, znači onda imamo B team u tom MLS Next Pro Ligi koja je grupa od 50-60, onda imaš akademije, onda ispod 17, ispod 15, ispod 14, ispod 13 i 12, znači to je još nekih 100 ljudi sa svim igračima. Tako da to ima dosta ljudi koje ti moraš da uklupiš da ipak to funkcioniše kao tim. Tako da sve je u stvari, najbitnija stvar je sistem i proces. Najbitnija stvar kako da ti procesuiraš sve to, kako si napravio procese. Znači ja imam svake nedelje imam određene sastanke sa mislim, ovo je kao i svakoj korporaciji, sa
head of medical, head of performance, glavni trener, trener B tima i onda imamo sastanke koji su u okviru celog kluba, recimo svake dve nedelje. Znači da se svi mi skupimo i trener akademije i direktor akademije i trener prvog tima i trener B tima i performance direktor i medical direktor i direktor scoutinga i predsednik biznis strane i ja i moj tehnički direktor i to svaki dan i onda tu sumiramo utiske, gledamo kakva je strategija i kao otprilike jedan drugog me pomažemo u slučaju nekih grešaka, svi mi pravimo greške, oni prave greške, ja pravim greške i neke korake koji možda nisu idealni, tako da je to opet najvažnije stvari po meni je kako si napravio procese i da te procese održavaš i da taj jednostavno se to ponavlja i da ti na taj način imaš uvid u kako kuca ceo organizam tog kluba. Najvažnija stvar po meni, ubedljivo najvažnija stvar. I sve mora da se organizuje tako da sve mora, mislim, klub je čudna stvar. Mi putujemo, to su putovanja od po 2-3 sata leta. Znači ti sad, evo sad ću da ti ispričam kako nam je bio taj League Scoop. League Scoop, mi smo igrali našu grupu, igrali smo utakmicu jednu u Dallasu, pobedili, pa smo došli kući, igrali smo posle dva dana sa jednim meksičkim timom, pobedili i osvojili grupu. Posle toga smo išli da igramo tri utakmice u Teksasu. Igrali smo Cruz Azul u Teksasu, u Dallasu, pa onda protiv Houstona, u Houstonu, pa smo se onda vratili na Miami, znači dve utakmice. Znači, svaka tri dana putovanje, to su putovanja od 2-2,5 sata, ti organizuješ, ideš u hotel, znači imaš trening u petak, ako si igra utakmicu u subotu, kad se završi trening, organizuo si trening u četvrtak uveče i u petak ujutru rano, svi dolaze oko 7 ujutru, trening počinje oko 10.30, imaš doručak obavezan, zatim masažu, zatim imaš video razgovor kako se danas trening, na koji način će trening da se radi, šta se fokusira na treningu, dogovor o tome kakav će biti trening, koji intenzitet, na koliko se radiš, sa kim, sa kojim igračima, koje vrste vežbe i tako, onda posle treninga ručak, posle ručka opet neke mesaže i sve to, posle ručka su sastanci, sve ostalo, ako putujemo, idemo na autobus, na aerodrom, stajamo ispred aviona, imamo naše čartere, stajamo ispred aviona, uzimo avion, letimo, kad dođemo, opet nas čeka autobus, idemo u hotel, hrana nas čeka, u ulasku u hotel čeka nas neki jogurt, neki džus, nešto, ručak je dva sata pod ulazku, obavezen je večera, onda u 7 sati, onda razgibavanje, malo šetnja, sutradan opet, ceo program do utakmice. On se na utakmicu ide 2,5 sata ranije, tamo se dolazi sat i po vremena ranije, posle utakmice odmah se sprema za povratak, znači ima hrana iz igrača, intervju, trener daje intervju, već ko treba daje neki igrač, ulazimo u autobus, avion, kući stižemo u 3 ujutru, 2 ujutru, cijela procedura. I onda opet, na primjer, ako igramo utakmice, igrali smo jedan nedelju dana, imali smo utakmicu, tri utakmice na strani, tako što je počelo Los Angeles, znači idemo na drugu obalu, druga time zona, vremenska, drugo vreme, klima, sve drugo, treba se prilagoditi. Leteli smo tamo, igrali smo, vratili smo se kući, dan u Filadelfiju, odigrali tamo, dan u Kolumbus, odigrali tamo, sve za tri utakmice, za 7 dana, sve sa putovanjem od 3 sata. Znači nije kao u nekim zemljama gde ti ideš, sedeš u autobus, odeš sat vremena ili igraš u Londonu utakmicu, Arsenal, Tottenham, Crystal Palace, ne znam, Watford, ovo, Chelsea, to je sve tu. To je sve na pola sata, znaš, nema aviona, nema ništa. Što to zamori, te time zone. Znači, je užasno je specifična liga. Tako da sve mora da funkcioniše jako dobro. Ono druga, kada jedan deo ne funkcioniše, sve kao od kula od karata pada. Nema mnogo ljudi u američkom fudbalu na ovoj poziciji koju si ti, ni bilo toliko, čini se Vlade Divac, generalni menadžer. Pa nema, ne znam, iz Evrope ima jako malo, ima nas nekoliko sada u Major League Soccer, ima jedan Australijanac, jedan Nemac, bio je, dvojica Nemaca i jedan Australijanac. Ali generalno u cijelom američkom sportu na ovoj poziciji? U cijelom američkom sportu jako malo ima stranaca, što se tiče sa Balkana, sa našeg regiona. Mislim da je Vlada Divac bio u Sakramentu generalni menadžer nekoliko godina i ja sam sad, tako da sa te strane, ono što smo pričali, zašto sam prešao, zašto sam došao u Ameriku, to je taj legacy da ostavim neku zaostavštinu moje deci, moje familiji, meni samom, prijateljima, nekim ljudima, eto, bio sam tamo, predstavljao sam moju zemlju, Srbiju, a najbolje što sam mogao,
i ponašanjem i radom i sa nekim učinkom i nadam se da ću moći da dođem u ovaj klub i na taj stadion još mnogo godina posle toga i kad ne budem tamo, nemam ja očekivanja da ću da budem 20 godina, nisam ja Arsen Wenger, da budem da u tom, mislim to se sve menja. Ja radim za jednog jako interesantnog čoveka, jako pametnog, jednog od najbogatijih ljudi na planeti, ti nikad ne znaš šta donosi dan, šta donosi noć, ti ljudi samo gledaju uspešnost za sada. Ja sam potpisao novi ugovor još 3 godine, pre pola godine, tako da tu sam, mislim, vrednuje i ceni ovaj rad do sada što sam napravio i uradio zajedno sa mojim timom, tako da mislim imamo jako, jako dobar odnos, ali s druge strane on je izuzetno uspešan čovek koji jednostavno postavlja zahteve jako visoko i ne pristaje na kompromise koji mu ne donose uspeh, eto, samo to. S kim te više mešaju, sa Federerom ili sa Tarantinom? Pa ne znam, mešaju me sa jednim i sa drugim. Mislim da, da je to malo neumesno poređenje, jer mislim da su oni malo drugačije izgledaju. Ja sam onako jedan balkanski tip, visok, veliki, a mislim da nisu oni toliko visoko, posebno Federer je jedan atletski mršav tip. Tako da nisam siguran da bih ja mogao da prođem tu, ali ajde, par puta nam mi se to desilo, kažem, jednom u Njurku sam ušao zajedno sa Rozi, mojom suprugom, u jedan jazz bar i jedna dama koja je svirala na klaviru rekla je upravo ušao Federer look like, a sa Tarantinom nekoliko puta, to mi se dešavalo baš puno puta, i u Americi i u Evropi. Zoki, hvala ti što si bio gost Biznis priča, što si podelio ovu ekskluzivu, hvala Dušku koji te nagovorio. Da, hvala vama što ste me pozvali, sjajno, meni se sviđa šta ovi radite, momci, samo napred, ja se nadam da će možda, eto, moja neka energija, moja neka priča, koja, eto, po meni dalje, mislim da je to jedna normalna priča čoveka koji nije imao previše B opcija, pa je morao da pristaje na A opcije i da se bori, da mislim da će, nadam se, će pomoći mladom svetu iz regiona da veruju u sebe, da se bori i da nikad ne odustaje, to je ključ po meni. Hvala ti, a mi se vidimo u novoj biznis priči.